Ćao svima, dobro nam došli u još jedan Lab 76, izdanje broj 36 i pričamo, kao što ste navikli, nadam se, u parnim brojevima o Formuli 1, a ko je bolji sagovornik i naš, naravno, domaćin. No, Dom Pablo, ali pravi Dom Pablo je tamo, iza kamere, a ovde je... Ćao, Pablo. Si ti fake Dom Pablo? Ne, fake, ovo je fake, pravi. Ja sam ovo fake je pravi. Pavle Živković, moj dragi prijatelj, kolega, ukoliko želite loto, obratite se gospodinu sa moje desne strane, ja moram da napomenem. Ti misliš da ja igram loto dobro, da bi sede ovde, pa ja bi bio negde Bahami. Bro, ne, ja misliš, mi bismo bili na Bahami, studio bi bio na Bahamima. Za one koji eventualno ne znaju, dakle, gospodin Živković sa moje desne strane i čuli ste ekskluzivno tu vest. Lab 76 je najavio povlačenje Honda ni manje ni više iz Formule 1 3 dana pre nego što je kompanija to saopštila. Pa kako si znao, čekaj, ja sam oduševljen, ali zaista. Srećan kao malo dete. Tanabe mi zvao. Srećan, nešto se povlače, to mi je žao, ali što Lab 76 i ti konkretno, dakle, pa znam, ali informacije. Da ti kažem nešto, ja stvarno ne volim to kad počneš da mi govoriš to ti, znaš, malo je... Poveo si priču, vrlo dobro, pričamo ti ja već, pričamo ti ja odavno i pratimo to 10 godina, neke stvari mogu da se nazru, znaš, da negde protumačiš kroz neku izjavu, kroz neku reakciju. Tanabe je bio ta neka, da kažem, inicijalna kapisla da tako razmišljamo. Znaš, videlo se kroz te neke izjave, kroz njegove reakcije da tu neštima nešto, tu stvari ne funkcionišu kako treba. Kad je počeo da se ograđaju te saradnje sa Red Bullom, znaš, to je Japanci koji su onako, da kažem, vrlo su, negde su sretljivi i kada im se nešto dopadne, baš su neka moja iskustva takva, znaš, ono, idu do kraja, tu priču podržavaju maksimalno, verni su, nešto tu nije bilo, u tom sistemu nije funkcionisalo kako treba i eto, samo iz toga smo negdje izvukli zaključak tija, a govorili smo o tome, sećaš se i pre emisije, takođe, vezano za reakciju Tanabea, tako da... Da, i to će nam realno biti glavna tema. Biće glavna tema, jeste. Stiže velika nagrada Eiffela, ali to je tema broj 1 koju imamo. Međutim, ja ću iskoristiti priliku da vam spomenem nešto što nas čini izuzetno srećnim. Dakle, još uvek nije bitka završena. Međutim, Martin Nađ, naš dragi kolega, poznanik, prijatelj, Točak je donirao, ne znam da li se sjećate, za Lanu Jovanović, i imamo neverovatne vesti. Dakle, na Limundo aukciji 74.010 dinara je skupljeno. Međutim, Pajo, neverovatna priča, ti je znaš, samo ću ponoviti za gledalce. Pošto se završila aukcija, anonimni kolekcionar se javio i ponudio Drašku, neću da imenujem čoveka u potpunosti, pitao sam smijem da spomenem ime i rekao da. Dakle, Drašku koji je imao pravo preče kupovine, ponudio duplo veću svotu novca, 148.000 dinara, to je negde oko 1200 evra i jutro si uplatio novac, tako da ljudi, svi zajedno skupi smo 1200 evra za Lanu. Ljudi, jeste to da je to samo korak ka onom cilju, ali evo ga Toča Carlosa Sainca, ja ne mogu da vam opišem koliko sam srećan i jedva čekam i da dođe, danas će doći da ga pokupi, dakle rekao je čovjek, dolazim ja po Točak kolekcionari u pitanju, nećemo ga imenovati, poštujemo njegovu intimu i pravo na privatnost. I to je sjajna stvar, mislim, meni je takav pristup ne ide najbolji, moram ti priznati, naš. Kad nekome će da pomogneš, u suštini ne želiš ni da otkriješ ko si, znaš, to nema je sve. Nema potrebe. U suštini, koliko god da je čovjek kolekcionar, pokazuje neku svoju humanost, to je najvažnije da se pomogne tom detetu, druge stvari nisu bitne. Eto, i super što je taj Točak. Martinu Nađu pre svega hvala veliko za što je podelio sa nama priču i što eto i na taj način negde smo i mi učestvovali u celoj toj akciji. Sitnica, makar nešto da se uradi i držimo palčeve Lani. Bitka još nije završena, podsjetit ću ponovo. 808 na 3030 pošaljite, dakle, to je najbrži način da donirate. Žiro račune ćemo staviti u description ukoliko živite u Republici Srbije, ukoliko živite van Republike Srbije. Trudit ćemo se naravno da podržimo svaku akciju tog tipa, gde je god da se održava akcija. Dakle, pokušat ćemo zaista da damo naš mali doprinos tome da svet bude bolji. Ovog puta, eto, vrlo nešto konkretno, eto, Točak koji se vrteo na Toru Rosu, ne znamo gde ide, ali kako god obavio još jedan dobar krug, pa eto, jedan lep krug i eto 148.000. Ovo je najvažniji krug koji je obavio ovaj Točak, definitivno. Da, definitivno, ovo je nešto najdivnije, tako da smo baš smo srećni i zadovoljni i moram priznati da je neverovatna priča i da se neko javi. Prošla aukcija i pitali smo Limundo, je li to dozvoljeno? Rekli su sve možete da organizujete, samo stavite u komentaru tačno šta se desilo. Fenomenalno. Hvala Točku. Hvala Točku, bukvalno. I Carlosu Saincu, spominjat ćemo i njega.
Oglasio se budući vozač Ferrari, rekao samo se vi smejte što sam otišao u Ferrari. ali... Evo i mi se nasmijasmo spontano. Pa dobro, ne može drugačije trenutno. Takav je razvoj događaja. Pazi, to je ona izjava i Gintera Steinera recimo takođe. Vrlo onako fair izjava. Ferrari nam je pomogao da uđemo u Formulu 1 sad kad su ranjivi, najlakše otići u njih. Nećemo to da uradimo, mi smo njihovi partneri i nadamo se da je to kratkoročno i dalje verujemo u taj projekat i to je onako, da kažem, pošteno. Pa meni je to fenomenalna izjava. Zapravo, kako ne. I direktno veza sa ovim što se desilo sa Hondom. Dakle, ući ćemo u analizu Honda, ući ćemo u te 4 ere Honda, ove četvrta koja se završava, nažalost, na kraju 2021. Za one koji eventualno ne znaju, prošlog utorka pa je najavio ovo, ali odmah smo diskutovali. Renault verovatno da će raditi sa Red Bullom, da će Alfa Tauri dobiti takođe mogućnost saradnje sa Renaultom. Da samo napomenemo, po pravilniku Međunarodne automobilske federacije, Renault, čak i ukoliko ne želi da sarađuje sa Red Bullom i Alfa Taurijem, možda će biti primoran da uđe u tu saradnju, s obzirom na činjenicu da morate da snabdevate timove koji nemaju zvaničnog snabdevača. Dakle, Renault je taj koji, to smo isto rekli, koji prelaskom McLarena u redove Mercedesa naredne sezone snabdeva samo svoj fabrički tim, ima kapacitete i mogućnosti. To je nešto što si ti rekao prošlog utorka. Da, timski. Tako da možemo i tu izjavu da pustimo, da ponovimo i mislim da će to i dogoditi. I to smo takođe pričali prošlog utorka, ukoliko Honda izađe da je Renault nekako najlogičnije da Renault sarađuje sa... Iste su na majice, to bi moglo da bude kao da smo snimali istog dana. Da, i oni koji pitaju gde mogu da ukradu majicu, dakle... Neće otkriti svoju adresu, naravno, a i trebali bi da se penjete na 5. sprat, nije baš poželjno. Tako da, mada, svega smo se nagledali, kada je sposobnost generalno u pitanju da se dođe do... Ništa, počet ćemo da štancamo majice, ne vredi. Da, apropo majici, dakle, bit će ih na sajtu infinitylighthouse.com. Vreme je za drinking game, evo, Don Pablo mi napominje, apropo si rekao, eto, drinking game za one koji ne znaju, hidrirajte se, pijemo vodu, dakle, pa vreme je za malo vode. Za malo vode jeste. Dakle, ukoliko slušate podcast, nije najprofesionalniji, ali zaista treba da se hidrirate i sad ću da spomenem još jedno ime, Vanja Milićević, dakle, čovek koji je prošlog puta bio sa nama, ovoga puta je rekao, čekajte ljudi, ipak sam ja američki fudbal pre svega, ali vratit ćemo ga. Utiče nam na gledanost, čoveče. Mogu ti reći da moramo da pogledamo demografiju, Vanja. Ironije da... Pa nema šta da gledamo, kod tebe da i mene... otkrijemo. Najgledanija emisija na Najgledanija jeste emisija, da. I ono što mene zanima jeste da li se generacija Z pojavila u celoj priči, ali Vanja, svaka čast inače. Ako je animirao nešto od svoje generacije, a ja sam ubeđen da jeste, eto njega tu već za nedelju, 2. Pazi, ima dosta pohvala. Imamo tu još nekih ideja šta ćemo da radimo. Kulturan, pametan. Ma sve okej, da, sve da je dečko na mestu. To je ono što smo htjeli da negde i vidite u krajnjem slučaju zašto toliko volimo Vanju i zašto sarađujemo s njim. Don Pablo se ne spominje, rekao je da... Nije to, nije bitna fasada. Nije bitna fasada. Bitno je ono što čovjek ima unutra, znaš. Šta radi? Zato je Vanja bio dobar gost. Jeste. Dakle, Vanja, bio si u toj emisiji, sada već možemo da pričamo kultnoj, kada je bilo reči o Hondi i da se vratimo na Hondu. Dakle, i da ne zaboravim za majice, infinitylighthouse.com, napravit ćemo sajt, iako smo, ljudi, nas je nekolicina i cijela ekipa radi baš mnogo, tako da ne stižemo nužno sve da uradimo kako bismo hteli, ali nema planova onih klasičnih ljudi, vrlo smo iskreni. Sajt napravit ćemo, landing page, dakle, neku stranicu, dođete, naručite majicu i ono što je isto važno da znate, svaki put kada neko bude kupio majicu, 10% od prihoda će ići takođe u dobrotvorne svrhe. To je naša odluka. Mi kao tim smo seli i rekli, ok, nama pomažete naravno da možemo da budemo, solventni i da funkcionišemo na duge staze, ali s druge strane deo novca mora da ide u nešto u što mi verujemo. Sad šta će to biti, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju, nažalost, uvek ima neka situacija gde može da se pomogne. Tako da znate, majice su i karaktera, kada je reč o imidžu, važnog, ali mi smo mnogo srećni što imamo majice, ali će i pomoći nekim ljudima. Ja kad budem vidio ljudi da šete ovim majicama, vodim ih na piće. Opa, Pajo. Kad to bude počelo se dešava, da vidim ljude u majicama da šetaju gradom. Nadam se da ćeš teško do studija onda. Mada. Znam put. Obeležit ćemo ga, jasno. Kamenčićem, tako je. Dakle, Honda u Formuli 1, to nam je tema broj 1. Jednostavno,
to je šokantna je bila vest. Dakle, koliko god da smo mi spekulisali i pričali o tome da je moguće, zaista niko od nas nije, budimo sada iskreni, potpuno. Niko nije očekivao u petak da će Honda izaći sa zvaničnim saopštenjem da kaže mi se na kraju 2021. povlačimo iz sporta. Kako si ti reagovao? Mene je zateklo, moram ti priznati. Pa ja sam reagovao onako i ti, znaš. Sjetio sam se naših priča i to je to. Kažem ti, negde mi, kako bih ti rekao, znaš, čovjek može da laže drugi, znaš, da mu ne bude negde, kako bih ti rekao, drago što je predvideo da nešto može se dogodi. Opet, s druge strane, iz perspektive sporta, iz perspektive Red Bulla, strašno mi je krivo, znaš. Jer Hondu sam video kao vezivno tkivo uz tu priču Red Bulla i kao neki projekat koji bi mogu u budućnosti da bude vrlo onako inspirativan. Zaista sam video da tu postoji šansa da naprave nešto veliko u budućnosti. Jer ti ja pamtimo neka prošla vremena Honda i koliko je ona značila u Formuli 1 i ja inspirisan time sam zaista video, sudeći po ljudima koji rade unutar Red Bulla, bio sam siguran da je to nešto, da je to onako jedna garancija za lepu budućnost, a ta dva projekta zajedno. Međutim, očigledno da stvari nisu funkcionisale najbolje. Srđene ta dva kvara koje su se dogodila vezana Mugello i Monza su sigurno uticala negde i na neku dalju saradnju. Zvanično. Mnogo novca očigledno je potrebno da bi se opstavilo u Formuli 1. Honda nije spremna da ulaže dalje u taj projekat. Pričat ćemo nešto kasnije, drugačije imaju opredelenje kada je budućnost njihova u pitanju. To lepo si pričao o tome i nekim ranijim podcastima, tako da cela priča je onako, iz moje perspektive, onako obavijena i nekom velom tajne. Oni najbolje znaju unutra šta se sve izdogađalo, a opet kada pogledamo da realno ne postoji jasan napredak u odnosu na prošlu godinu očekivanje, da nema prostora da se napreduje. Mercedes i Lewis Hamilton su i dalje ne zaustavljaju. Tako je, da ne postoji mnogo mogućnosti da se napreduje naredne godine, a opet je to potrebno i dalje mnogo novca da bi se opstalo u Formuli 1. Tako da negde Honda kada je vagala, znamo Japanci koliko su praktični, iz cele te analize su shvatili da je najbolje da se iz celog projekta povuku, nažalost. Da, zvanično saopštenje kaže da zapravo do 2050. godine planiraju da budu neutralni kada je reč o zagađenju ugljen dioksidom, dakle carbon neutrality, takozvana neutralnost kada je reč o ugljeniku, ali to je početak procesa. Ono što je ovde pitanje jeste kako će se ovo odraziti na celokupnu Formulu 1. Dakle, ovo je odustajanje jednog retkog proizvođača koji je ušao u poslednjih 15 godina u sport. Dakle, mi smo, ako se vratimo na kraj decenije koje, pa čak nije ni sad prethoda, već predposlednja decenija, ako tako posmatramo stvari, 2008. 9. Ferrari, Mercedes, Renault, mi smo to imali. Honda je poslednji put izašla 2008. To je prethodni put iz Formula 1, napustila kao proizvođač agregata, nastao je Ross Brawn Grand Prix, Ross Brawn je kupio ekipu, uzeo Mercedesove pogonske jedinice, dvostruki difuzor primenio, Jenson Button postao šampion sveta, zato je i tu knjiga o Jensonu Buttonu i ne samo zato, čovek koji je doneo u toj trećoj eri Honda uspeh na velikoj nagradi Mađarske i pa kad to sve pogledamo, mi se sada vraćamo opet unazad. Dakle, hibridni sistem je uveden da bi privukao proizvođače da učestvuju, a onda se ispostavilo da ti treba $500 milijarde godišnje da bi ti se bavio tim jednim vrlo skupom zabavom, a možeš u IndyCaru, na primjer, da se posvetiš nekim hibridnim sistemima sada i možeš za manje novca da razvijaš, steko si iskustva neka, počeo da beležiš pobede i rekao doviđenja. I idu ka tome 70% vozila do 2030. treba da im bude na električni pogon, što opet je u prilog Formuli E pre svega. Jeste, pa to si ti odavno pričao vezano za Formulu E, sad ja tebe malo da hvalim, ti Igor stalno priča i ja se negde slažem s njim, takmičenje trolebusa, ja ih tako nazivam isto, svi volimo taj zvuk, a opet s druge strane pogledaj u koje vremena živimo, kako na svim nivoima se negde gleda da se novac sačuva, da se ne troši previše ako ne mora, i ovaj COVID, gde će da nas odvede naredne godine i to je veliko pitanje i verujem da su i tu negde rukovodili takođe ljudi iz Honda kada su razmatrali šta im je činiti dalje i iskreno ti kažem sad iz ove prizme nisam siguran da može se dogoditi da se u dogledno vreme vrati Honda u šampiona Formula 1. Možda je ovo, ikada. Ako se ikada vrati, možda 2021. i posljednja godina je njihova u kojoj će se takmičiti, tako da
zaista su onako nepredvidiva, da kažem, vremena kada govorimo uopšte u svetskom sportu, ne samo Formula 1, ali ko kaže da je Renault jedina opcija za... Misliš da ne postoji šansa da se neko drugi uključi? Znaš šta meni pomala pamet, recimo, kada sam čuo vest? Da. Znaš, dolazak Stefana Dominikalija za šefa Formule 1, znaš gde je radio pre toga? Lamborghini mu je tim... Fabrika koju on podigao na jedan... Vratio je na noge. Vratio je baš na noge. A kojoj grupaciji pripada? Volkswagen grupaciji. O tome ti pričam. A s kim je blizak Red Bull? Tako sa je. Volkswagenom. Tako je. I onda sad cela ta priča Audi, Volkswagen, Ducati, nemoj zaboraviti kada je reč o dvotočkašima, i Lamborghini ima i tekako tu posla. Problem je u sledećem. Do početka nove sezone Formule 1 2022. godine, ne 21. 22. je 18 meseci. Razviti celu pogonsku jedinicu za 18 meseci je, pogotovo sada u COVID eri, dakle nije ni era, u ovom COVID periodu koji se nadam da će proći, dakle siguran da će proći, je gotovo nemoguća misija. Tu je najveći problem. I Red Bull sada mora da rešava, zajedno sa Alfa Taurijem, mora da rešava prosto ne hronični problem, nego akutni problem. Pa ne, znaš kako, njima je sada, pazi sad ovo, ko je sad priča? Da li je Red Bull u interesu da sledeće godine uopšte radi sa Hondom? Znaš, primoran si, ali šta ćeš da radiš? Pa šta ćeš da radiš sa Hondom sledeće godine? Znaš, ti treba da počneš pripremu za 2022. godinu, a ti u stvari ne znaš kim ćeš sarađivati u 2022. Znaš, čemu sad ta saradnja naredne godine? Čemu vodi? Pazi, Honda koja se povlači. Motiv Honda je da pomogne Red Bullu naredne godine. Tu ne postoji nikakav motiv. A motiv Red Bulla da nastavi saradnju sa Hondom takođe ne postoji. Dakle, dolazimo u situaciju da će nam naredne godine biti toliko predvidiva, da ne kažem dosadna, da će Mercedes 2021. godine da se prošta kroz to prvenstvo, jer kom je stanju Ferrari, šta se dešava na relaciji Red Bull Honda, ko može da zaustavi Mercedes naredne godine? Ko? Pa ja ne vidim niko. Pa ne može niko da ih zaustavi. Ne može niko. Čak bi mogao Aston Martin da bude najveći rival. A sad dolazimo... Aston Martin. Vidi kako smo bojica zacakljeni sa oči. Aston Martin. Adrian Newey. Šta će on sad uradi u ovoj priči celo? Nema više Honda. Nema više priče o tome da će on Hondu da vrati na vrh sveta. Tako je. Jedino sledeće godine ukoliko osvoje titulu. Što uz minimalne promene koje su dostupne gotovo delo je nemoguće. Nemoguće. Ko će da zaustavi moć Mercedesa? Hamiltona, koji je i tome ćemo pričati, ovog vikenda ponovo na putu da dođe do 91. pobjede. Jeste. Bukvalno nema ko. Otvaraju se mnoge priče se otvaraju i zato jeste ovo što se dešava. Pazi, i ti ja imamo žal zbog toga što se ovo desilo sa Hondom, jer ovo nije dobro za sport. Zaista nije dobro za sport. Odlazi nam Honda, ljudi, Honda, znači od kada znam za sebe, od kada znam formulu, Honda je bila prisutna. Eto, imali ste jedan kraći odlazak iz Formule 1, svi smo se radovali povratku i sada kada smo pomislili da stvari sa Red Bullom mogu da budu dobre, pogotovo iz prizme novih pravila 2022. godine, odjednom ti sad više nemaš Hondu, lepo si rekao, umesto da te motivišu da novi proizvođači ulaze, ti ostaješ bez Honde, ostaješ bez Honde, a ovo sa Aston Martinom je velika stvar, nego mi ćemo sada napravimo malu filmsku magiju. Vanja, nama je upravo u studiju stigao anonimni kolekcionar koji je došao po točak. I nikad ne prekidamo podcast, nećemo da snimamo čoveka, ali sad ćemo da napravimo tuf i da se vratimo bez točka iza nas. I mnogo sam srećan, a dakle, ne zamerite što pravimo pauzu, retko ovo radim. Ja toliko veliki pozdrav za gospodina, ja bih tako voleo da on sedne ovde s nama i da popriča bar 3 minuta, ali naravno veliko poštovanje i ja kažem, ja pogotovo ovakav vid priče poštujem i iskoristit ću samo priliku da ga pozdravim i prekidamo. Za trenutak ćemo... Za trenutak, a to će za vas biti tuf, da. Nestao točak. Nema točka. Nestao točak. Kakav osjećaj, Pavle? Nevjerovatno, da. Fenomenalno. Neko dođe i kaže ne želim ništa da se zna o meni, sve je okej. Ja sam učinio dobro delo, pritom voli motosport, zaljubljenik, veliki zaljubljenik, dobio točak. Ako budemo mogli se odužimo nekad, nadam se da ćemo to učiniti. Inače, za Draška koji je prepustio, imao je pravo preče kupovine na Limundo, ali Draško se javio i rekao, ljudi, duplo veća ponuda meni, ja ovo ne prodajem, neka samo ide lani i prepustio je, spremili smo poklončić,
Ferrarijevi navijač, tako da ćemo naći nešto od Ferrarijevih elemenata i pokloniti mu. Tako da i za Draška stvarno. I za anonimnog kolekcionara, i za Draška, i za cijelu ekipu, i svi vas koji ste i učestvovali u nadmetanju i priširili priču, ja sam potpuno oduševljen. I naravno, uvek smo tu da podržimo ovakve akcije i u budući, naravno. Mislim da smo prvi put srećni što je nešto otišlo iz studija, što nam je prazniji kadar, ali namjerno smo ga ostavili, neka, to je deo neke lepe priče. Pa dobri, neke druge stvari iz studija ako će pomognu u tu svrhu. Neka idu, naravno. Neka idu, zaista. Neka idu, a nabavit ćemo ih mi još i već smo pisali nekim ljudima. Ja sam spreman, evo i ove šolje da se odreknem, ako će da pomogne. Čekaj, ne, ja ću da ti otkupim, mora da ostane tu, dakle, čekaj. Misliš zašto? Čekaj, se vratimo na Hondu. Trebalo je ti tu da osvoji Max Verstappen, da ti ne bi pojeo šolju. Pa dobro, da, ali to sad nema veze sa, nije to vezano za Hondu. Za Red Bullu. Pričamo o Maxu. Da se vratimo u toj priči, pazi, nekoliko stvari si ispleo sada. Pa dobro, idemo sad oko Maxa, šta će biti s Maxom u Red Bullu? Šta će biti s Maxom, šta će biti s Aston Martinom? Aston Martin do kraja ove godine je jedan od sponzora, glavnih sponzora ekipe Red Bulla. Međutim, osniva svoju ekipu, završava se ta saradnja, Aston Martin, negde naša kalkulacija i generalna kalkulacija će teško moći da napravi motor, ako uopšte bude to želeo, za 2022. možda nekada kasnije. Međutim, gde je sada tu Red Bull? Dakle, ostaje bez Aston Martin. Aston Martin vozi za sebe, ima Mercedesove pogonske jedinice, kompletni hibridni sistem je Mercedesov, Honda izlazi, Renault deluje kao najozbiljnija opcija, ali da li Renault i Red Bull mogu da uspostave tu vrstu saradnje? Ajmo sad to. Možda će morati. Koliko je uvreda bilo izgovoreno? Pa bilo je, mislim, Srđane, koliko je bilo u nekim drugim oblastima i... Mir. Pa mislim, ni interes, oko interesa se ljudi opet lako spoje, što... Lepo si rekao, povratak Jedija, dakle... Zaboravljaju se neke stvari, brzo ako se nađe neki zajednički jezik, neka zajednička tema, zajednički interes pre svega, a mislim da oni imaju zajednički interes. Imaju veliki zajednički interes. Da to naprave da izgleda kako treba. Sad, kaže, vidjet ćemo, ja nekako meni... Da ne budem Baba Vanga, meni taj Lamborghini deluje kao priča koja bi mogla da bude vrlo ozbiljna. Samo da znaš, nominovan si da dobiješ za prethodnu nedelju, nije nam tu sad šolja Baba Vanga, ali hashtag Baba Vanga, za oni koji ne znaju, ne šalim se, je hashtag koji je počeo da se koristi za predviđanja pobednika u Formula 1 MotoGP. Ti si za prethodnu nedelju, po mom mišljenju, evo Mići studio će da napravi, dakle, zajedno ćemo mi da napravimo. Dakle, cijela ekipa šolju koja kaže SKF1, Lab 76, hashtagovi, Baba Vanga, Paja za prognozu. Nisam srećen što si u pravu i toga, zato što gubimo Hondu, ali sam srećen što prosto, zaista sam sebičan, što eto, u Lab 76 se nešto tako globalno desilo. Jesam. Krajnje sam u ovoj situaciji, dakle, timski. Ali, kada govorimo o nastavku, dakle, Renault je dobio teške uvrede na svoj račun kada su se razilazili. Bitka kada je Renault angažovao Daniela Ricarda i taj kadar koji je bio u Netflixovoj emisiji. Inače, Netflix je bio u Rusiji, pa eto, Netflix kako se pojavi, nešto se desi. Dakle, Netflixova ekipa dođe u Italiju da snima Ferrari doživi debakl. Prošle godine Netflix dođe da snima u Nemačku Mercedes, debakl. Sada dođu u Rusiju da snimaju koga god i mi ostanemo bez Honda. Netflix ima dobre serije, ali ljudi, budite milosrdni prema nama. Ali vraćamo se sad na ozbiljnu temu. Red Bull, Renault, 4 titula osvojio Sebastian Vettel u toj kombinaciji, 4 titula su zajedno konstruktora osvojili i to je sve izgledalo savršeno do hibridne ere. Renault sada polako li sigurno napreduje, deluje sve ozbiljnije, vidimo s McLarenom kako to funkcioniše. Zamisli sada Red Bull, Renault, da li je to sada već pobednička kombinacija, potencijalno? Pa mogli bi da bude. Pa, mislim, pazi, bilo je mnogo primjera, i na nekim drugim nivoima. Ne želim sad da pričam ovde o tome, mislim da nije ni potrebno, Ljudi su se razilazili, jedno drugom upućivali koje kakve otrovne strelice, pa su se ponovo spajali, jer je, interes im je to nalagao, Tako da, Red Bull i Renault, mislim da nije to baš bilo toliko drvlja i kamenja, kao što se predstavili javnosti da ne može da se napravi neka nova saradnja. Mislim da može se napraviti nova saradnja, da tu neće biti nikakav problem. Problem je samo koliko je Renault u ovakvom instalaciji snaga. Ja mislim da su oni sad u poziciji Ferrari i Mercedes. Možda to nekima zvuči čudno, ja zaista tako mislim. Da oni jesu sad u poziciji Ferrari i Mercedes. Da im nije baš interes
da imaju za spoljnog, po znacima navoda saradnika, Red Bull. Koji ih pobeđuje potencijalno. McLaren ih pobeđuje. Tako je. Nije im to baš interes. I tu mislim da možda da bude neki problem. Ne toliko na relaciji između ljudi i onoga što treba donese budućnost, već činjenice da Renault napreduje, dobijaju Fernanda Alonsa i gde je sada Renault interes da isporučuju agregat Red Bullu? Strateški gledano, strateški nema ga. Interes. Nema ga. Njima treba neka ekipa kao što je B-Team. Tako je, kao što je Alfa Romeo, kao što Alfa Tauri, kao što Alfa Romeo, kao što je Haas, kao što je neka ekipa koja neće njih da ugrožava. A njih Red Bull, pa čekaj, Ferrari i Mercedes, seti se, pa nije padalo na pamet da sarađuju s Red Bull. Ja mislim da je Renault došao u fazu koliko napreduje, koliko ulaži i francuska država, koliko napreduje fabrika, kakvi su se sve ljudi okupili u garaži Renaulta. Šta će njima Red Bull? Šta će njima Red Bull? Realno njima Red Bull sada ne treba. Pa ne treba im. Sada im ne treba. Oni su došli u fazu kada im ne treba. To je po meni sada veći problem za Renault nego ta neka eventualno buduća saradnja i da će da sednu ljudi da razgovaraju. Naravno da mogu lako da razgovaraju, lako da se dogovore. Međutim, ovo je meni veći problem. Da je Red Bull opet u nebrnom grožđu zato što su jako dobra ekipa, njima treba Lamborghini. Njima treba neko ko će biti njima posvećen. Lepo si rekao na početku, Renault će možda morati sarađuje sa Red Bullom, ali Renault će bežati od toga, jer Renaultu ne treba Red Bull. Da, to je ironija, da zapravo tim koji im je bio potreban da osvoje titule, sada postaje tim koji je zapravo najveći protiv kandidat. Ne treba im. Znaš, ne treba im, ne žele ih, zato što su oni sad toliko jaki, okrenuti su sebi i njima treba neka manja ekipa, oni žele da budu Mercedes i Ferrari. Ali ko im je potreban? Potreban im je vozač. Potreban im je vozač. Fernando Alonso dolazi i sve je ozbiljniji Fernando Alonso u svojim izjavama makar. Dotaći ćemo se izjava Fernando Alonso, međutim on je velika zvezda. Ne vidim da će neko moći da bude tu dok je Fernando Alonso prisutan u Renault. Možda će slatki muljki imati Renault, jer sad se postavlja pitanje Maxa Verstappena. I ono što si takođe postavio kao pitanje, šta će Adrian Newey, tehnički direktor i glavni dizajner Red Bulla? Honda više nema, ako sledeće godine ne osvoji titulu s Hondom, njegov san da Hondu vrati u vrh se okončao, neuspešno. Tako je. I šta onda? A Aston Martin zove. I to vrlo otvoreno zove. I ima čime da plati. Ima čime da plati, što je... I pritom ima tu vrstu motiva o kojoj ti stalno govoriš. Kad je Adrian u pitanju, da radi nešto novo, da jedan novi projekat dovede do vrha. Nešto što njega inspiriše celog života. I ima projekat Valkiru. On je bežio od Ferrari, on je mogli do Ferrari, čovjek toga nije zanimalo. Njega zanima nešto novo, nešto inovativno, nešto čemu će onda da neki svoj pečat. A Aston Martin, to smo rekli, sa Adrianom Neweyem i Red Bullom je radio na Valkiri. Dakle, na hiperautomobilu koji je čedo Adriana Neweyja. I sad se dolazi do toga da ima novca, Honda više nema u Formuli 1, koji ti sada imaš izazov u Red Bullu. Pa imaš izazov koji si već prošao, a to je da nađeš snabdevača i osvojiš titule. To je već štiklirano, to je završeno. Možda će novi izazov biti sa Aston Martinom nešto više da postigne, koji ima i novu zvezdu. Ima Sebastiana Vettela. Dakle, kada je reč o Maxu Verstappenu, pitanje je gde će Maxu biti otvorena vrata. Verujem da svi žele Maxa, ali da li možeš da ga staviš u Mercedes sa Lewisom Hamiltonom? Teško. Budimo realni. Renault sa Fernandom Alonsom, teško. Isto teško. Aston Martin sa Sebastianom Vettelom, opet, teško. Ponavljamo se, ali postaje sve teže i teže. Ferrari Charles Leclerca i Carlosa Sainza. I pritom Ferrari kakav će biti naredne godine, nije nešto posebno inspirativan ni za Maxa, verovatno. Ali teško je nešto napraviti sad, promeniti postavu sada, doveli su Carlosa, imaju Leclerca, teško. Mislim, Maxu i Red Bull 2021. jedina opcija. Pitanje je šta će biti u 2022. To mi razmišljam, gde ti se otvaraju vrata, ali videli smo kako se... A pritom ta saradnja Red Bull i Honda, znaš, to ti isto kao, ja uvek pokušam da budem pragmatičan negde, znaš, da pričamo realno. Znači, ti ja sad radimo 10 godina, znaš, i sad ti kažeš meni sad, pa znaš šta, ja sam rešio još sledeće godine ti i ja i više ne radimo zajedno, znaš. I to je potpuno drugačiji odnos, istog momenta nastaje drugačiji odnos. Apsolutno. Tu više nema neke, kako bih ti rekao, neke
Pa nema te veze. Nema, ne postoji. Priča se o hemiji. Da, nema te hemije više nema. Jer ti si, čim je neko odustao od nekog projekta, od neke osobe, to više nije to. Tu veze nema. Nema više. To ne postoji veza. Ne. A to su veze. Kakve god da su, to su veze. Tako je. I onda ti kad razmišljaš o Red Bullu, znači ja mogu zamislim kakve su procepi sad u glavi Maxa Verstappena, koji je jedan dečko vrlo ambiciozan, iz najpozitivnijeg mogućeg ugla. Naravno. On je takve klauzule pravio, on želi titulu, on želi da mu je neko posvećen, on želi da se bori za... Šta je dobio sada? Znači dobio je šamar, ozbiljan šamar je dobio je jasan signal da naredne godine on nema tu šta da traži u duelu sa Mercedes. Šta da traži? Ali zašto je ovo tako velik šamar? Evo, Vanja, ajmo da iskoristimo priliku, evo vreme za hidrataciju, da vidimo o čemu mi pričamo kada govorimo o Hondi. Pogledajte ovo je 1000. trka, Šangaj, Honda i Red Bull. Dakle, gledate delić istorije. 77 pobjeda ukupno ima Honda. Možemo da idemo kroz slike, čisto da vidite, pogledajte ovo, Baknam. Dakle, mi ovde govorimo o istoriji Honda. Dakle, čisto da se razumemo... 64. ili tako? Tako je, to je 64. Dakle, kada govorimo o Roniju Baknamu... Mora stavim ne vredi. Čovek koji je, još ovog, Clark Kent se pojavio, dakle, sad identitet, dakle, gotovo. Ovo je čuveni bolid, RA271, nema veze, idemo dalje, Vanja. Ali onaj bolid zašto je važan? Pogledajte ovu scenu. Ovo je prva pobjeda Red Bulla i Honda zajedno. I Max Verstappen koji pokazuje prstima na Hondu. Oni koji slušaju, dakle, preporučujem, bacite pogled na YouTube-u na te kadrove. Ne možemo prosto sve da vam prenesemo, ali tu smo da ispričamo. Ruke visoko podignute, Bottas aplaudira, Charles Leclerc ne može da prihvati taj poraz. To je čuvena ta trka u Austriji 2019. Da, kad je vodio, Charles Leclerc je izgubio finišu. Tako je, pogledaj ga u pozadini. Kada je Honda pokazala da može da se takmiči sa Ferrarijem kada pričamo o tim brzinskim svojstvima. Pogledajte tu radost, tu emociju i Japanaca koji su sve više, da kažem, i dolazili, posećivali staze, verovali u taj projekat. Pa da, evo ova scena, izvini. Pa pazi onda što smo, pogledaj, prvo i treće mesto u Nemačkoj. Dani Kvjaca, Toro Rosso. A to ono što smo pričali, sećaš, ja sam stvarno bio optimista kada je Honda u pitanju. Pogotovo onda nakon dolaska u Red Bull. Da. I stvarno je izgledalo sve kako treba, ali eto, kažem ti, negde inspirisan. Tanabe je mene inspirisao, tačnije mi je stavio onako da se zapitam, prst na čelo. Šta se tu događa? Da tu nešto nije u redu, zaista. Ta njegova izjava je bila, čini mi se, prekritica. On je tada već najavio da... Pogledaj ovu radost. Pogledaj ovu radost. Pogledaj, to je japanski deo ekipe. Što same Honda, što kada govorimo o predstavnicima Red Bulla. Mislim da je prosudio taj sportsko-ekonomski deo, pre svega, čini mi se ekonomski deo, period u kome živimo težak i Honda koja je očekivala veći napredak u odnosu na prošlu godinu, a nije dobila, ekonomija, COVID-19 koji nam diktira uslove življenja. Bukvalno. Sve više i više opet ulazimo u fazu koja je zaista onako ni malo obećavajuća, ali tako da kažem. Priča se, navodno će Australija biti ipak domaći naravno te prve trke, ali sad pričati sredinom 2021. godine. Mi nemamo predstavu šta će biti sad ovog jeseni, kamoli zime ili proleće naredne godine. A iskreno ti kažem, ovo što radila Honda, mene sad vezuje opet za jedan drugi. Priča sad razmišljam o olimpijskim igrama uopšte. Mislim da su Japanci vrlo pragmatični i da su onako svesni onoga što se dešava, da možda malo više nego ostatak sveta i da ta odluka ima veze najviše, čini mi se, tim ekonomskim delom. Izvini, pogledaj ovo, Maxova 100. trka u Hondi. Dakle, svi ovi kadrovi iz Nemačke, pa vidjet ćemo kasnije. Evo, ovo je meni zanimljivo. Dakle, ako možemo se zadržimo ovde, dakle, ovde gledamo motor Edija Lawsona. Dakle, ovo je NSR 500 Honda dvotaktna, Karl Crutchlow. Vanja, ako možemo i sledeće kadrove, mislim da su u ovom segmentu, evo, šta je ovo, pa kako da se ne nađeš na ovaj pogled. To je ta čuvena druga era Honda. Dakle, u prvoj eri, koju smo negde dotakli pogledom na onaj čuveni bolid era 271, taj bolid nije imao ni jednu pobjedu. Da smo rekli, Takuma Sato beš, a? Da, ovo je Takuma Sato u bolidu Ayrtona Sene, McLaren Honda. Dakle, iz 1988. godine. Mi pričamo ne fragmentima, o ozbiljnoj istoriji. Dakle, ta prva era je trajala od 64. do 68. godine. I mi smo tu imali
gomilu američkih vozača, pazi, američkih, Ronnie Bucknam, Richie Ginter, dakle, to je ekipa koja vodi, i onda dolazi John Surtees, pazi, Surtees ti dolazi i ti gledaš kao John Surtees, legenda, čovjek koji je osvajao titule na 2 i na 4 točka i to se završilo 68. I ti kažeš, ok, šta sada? 80. zlatne godine, 83. se vraćaju sa Spirit Racingom i onda kreću, ubrzo potom kreću titule. Ukupno, 6 titula je Honda osvojila. Tada smo svi počeli da poistovećujemo Hondu. Onaj bolid, Vanja, ako možeš, molim te ga vrati, dakle, ovaj bolid, kada pogledate, to je i dalje slika Honda u Formuli 1. Jeste. Pa to je tvoja i moja slika. Tako je. Za nove generacije slika će biti Max, ali koji nikad neće osvojiti titulu, i imamo taj treći period, inače drugi period je trajao do evo ga Takuma Sato posle pobjede, ne, ovo je bio probni dan, a eno ga bolid u pozadini Indikara, tu će i dalje ostati. Da, pobeđivo Takuma u Indianapolisu i to 2 puta već. 2 puta, pa je. Tu sam bio ja dobro, moram ti priznam da sam bio na tvom nivou. Dakle, rekao sam Dekiju, Takuma Sato pobeđuju Indiju. Bravo. I da, nismo loši ove godine. Evo ga i Takaki Nakagami. Da. Evo, pogledaj ovo je Brazil prošle godine. Brazil, prva, druga pozicija. Znaš šta može da bude ironija cele priče? Dobro, u stvari ima vremena još. Ja sam malo na početku napravio lapsus jedan, naravno, i gledat ćemo mi Hondi naredne godine, ali... I ove i naredne, ali, znaš... Može da se desi. Može se desiti da Pierre Gasly bude posljednji pobednik za Hondu, da. Imamo i te kadrove, ali pazi, Alfa Tauri Honda bi mogla da bude posljednja pobednica. Evo deliće istorije. Pogledajte zašto se bavimo Hondom. Ovo je udarac kao neko kad te udari u stomak i ostaneš bez daha. To je ono što je Honda uradila, ali razumemo je. Dakle, koliko god bili oduševljeni kadrovima, ovim bolidima, pričamo o Hondi. Evo ga čovjek, evo ga jedan od ključnih ljudi. Meni je zanimljivo, ovo je generalni menadžer, ovo je Masashi Yamamoto. Dakle, ovo je čovjek koji vodi ceo tim. Međutim, ono što je meni fascinantno, dakle, u cijeloj priči, Toyoharu Tanabe je tehnički direktor, ti si njegove izjave pratio i tu je ležao odgovor zapravo. Koliko god da je Yamamoto govorio, da, sve je super, mi idemo, slušaš čoveka koji je tehničko lice. A znaš zašto? Zato što se Tanabe retko oglašava. Da. Znaš, to je bio. Znaš, kad se neko retko oglašava, osjeti potrebu da priča o momentu kada dolazi nam trka posle 2 kiksa Honde. Jedno drugo mesto, ali nije pobjeda. Ok, da, ali dobro, znaš, pričamo pre tog drugog mesta. Znači, da, pričamo pre trke, znaš, to su izjave Tanabe, a pre trke, znaš. I onda čovjek odjednom počinje priča, vidjet ćemo, ne znam, daje neke izjave u rukavicama, znaš, uvijene u oblande, nešto, znaš, sve mi je to bilo sumnjivo, baš mi je bilo sumnjivo, znaš. Nekada možeš jasno da protumačiš, a to je sad, znaš, neko iskustvo i ono što... Pa jeste, i novinarsko iskustvo. Pa dobro, i dugo pratimo, zaista, imamo zajedno to, imamo informacije neke insajderske, pa normalno da ih imamo posle toliko godina praćenja. Neki put su tačne, neki put nisu. Tako je, to je to, jasno. To vam je tako. Evo, ovo je jedan od razloga. Honda Jazz sa leve strane, s desne Alfa Tauri, i mi pričamo o tom komercijalnom aspektu. Dakle, šta želiš da razvijaš u budućnosti? Ako ti je cilj da za 10 godina imaš električna vozila, Formula 1 nije spremna za električnu budućnost. I ono što je meni tu veliko pitanje, kako će i da li postoji budućnost Formula 1. I si ti spreman? Pa pazi, za Formulu 1 u električnom svetu. Da. Ne. Pa ni ja. Ja je ne vidim. To ti kažem. Ja se bojim da je to da ulazimo u kraj. Pa ulazimo u kraj, da. Da ulazimo bukvalno... U toj varijanti ulazimo u kraj. Teško mi je da izgovorim to. Jer ja iskreno ti kažem, koliko god da, znaš, poštojem i te momke, ja Formulu 1 ne mogu da gledam. Evo, iskreno ti kažem, ne mogu da gledam. Ok, rekao sam Formulu 1, znači Formula E. Ne mogu da gledam. Zaista. Jasno bi. Stvarno ne mogu. Pokušavam, ne mogu. Zaista ne mogu. Jer nije to samo pitanje brzine, to je pitanje i atmosfere, svega. I istorije, koja se sada piše. I mi... To su te neke, znaš, trke, neke ulične, neke, znaš, mislim, ne dopada mi se ceo sistem, znaš. Jasno mi. Ne mogu da gledam, jednostavno, ne osjećam se da tu pripadam, znaš. Znaš u čemu ja uživam? Znaš, kako bih ti rekao, znaš, sutra može se desiti mi kaže neko je sutra da radiš to. Bilo bi mi teško da znaš... Znaš kako ja to gledam? Ja to posmatram iz perspektive tehnologije prevashodno. Ako pogledaš tehnologije koja se tamo razvija veoma ozbiljna, ali Formula E jeste za neku novu generaciju. Jer ja znam kako smo odrastali. Mi smo klinci, to su
čak i pre tih formativnih godina, baš smo klinci i ti čuješ za neke heroje, za neke junake, tebi je buka asocijacija. Pa znaš šta će da uradim u toj varijanti, Srđane, realno. U toj varijanti, ako to bude budućnost, Formula E, bez ovake Formule, ja ću se povučim da kažem, evo, ovi koji razumeju mlađi, izvolite, vi radite, vama pripada ovo, meni ne pripada to. Ja to ne mogu da radim. Razumete? Vrlo jednostavno, razumeš? Evo, pa pogledaj, ovo je Honda ovde vas pozivam da gledate zapravo Lab 76 broj 1. Zašto? Za oni koji eventualno ne znaju, pa nadam se da ćete baciti pogled zapravo. Vrati Vanja, molim te, ono je, dakle, ovo je deo istorije. Zašto? Govorimo o počecima. Govorimo zaista o počecima i govorimo o tome kada se Honda uopšte pojavila u šampionatu sveta. Dakle, kada govorimo o Hondi, moramo da dođemo do 61. godine. Ljudi, 1961. godine i da pričamo o nekom drugom vremenu. Dakle, sećam se ove emisije, ovo smo snimali na Adi. Dakle, Tom Phillips koji je osvojio titulu 125 kubika, ali Honda koja je te godine napravila zaista boom jedan praktično i eto, pozivam vas da pogledate Lab 76 broj 1 s obzirom na čini smo se malo bavili u tom trenutku šta sve Honda postiže, zašto smo se bavili, pa u tom momentu koliko to sad davno. Ej ljudi, sad će nam godišnjica, 27. oktobra stiže godišnjica Lab 76. Jeste da smo hiperaktivni u 2020. Moguće. Da. Ona prva emisija, sećaš se kad smo Žarko i ja uzeli mikrofon GoPro, izašli na Adu i gledali lišće i kao snimamo i znam da je bio komentar super, nešto se pokrenulo, evo nas u studiju koji niko od nas nije suštinski planirao, nego smo krenuli sa snom, evo ti sad Honda, Power of Dreams, moć snova, a prvo mi smo emisiju snimili tek u maju. Dobro, s tim što mi planiramo, u maju smo snimali prvo. S tim što mi planiramo da se povučemo za neki 20 godina. Tako je. To je neki rani plan. Dakle, kad dođemo mi Vanja je krenuo u istoriju. Pogledajte ovo. Evo ga. Soichiro Honda. RA 270. Dakle, kada govorimo o Hondi i kada govorimo o nastupima u šampionatu sveta, ovo je šasija koja je preteča, ovo je februar 1964. I mi o čemu pričamo? O gospodin koga ovde vidite je... Ko je februar? Ne znaš ko je februar? Znaš šta dole desno lepo piše? Piše, a? Ne vidim. Predivna je, naučare se skinuo. Dakle, vidi, ono što je fenomenalno u cijeloj ovoj priči jeste ta ideja Soichira Honde. Dakle, Soichiro Honda koji je čovek koji dolazi posle drugog svetskog rata. To, Vanja, to. Pogledajte ovu lepotu. Pa pogledajte kako to izgleda. Ovo je lepota, stvarno. RA271. Nema aerodinamike. Ovo je mehaničko oslanjanje od početka do kraja. Šta bi dao da mogu da provozam malo? Ali ja mislim da bi nam srce stalo. Dakle, i Don Pablo ušao u kadar, Vanja je izveo ovde čudan jedan prelaz, ali mislim da će u postprodukciji sada dobiti zapravo, a izgovorio sam ime, mislim da će pasti pip, ko je Don Pablo. Mora da sečemo ovo. Da, dakle, mislim da smo već isekli u postprodukciji, da je to Vanja već završio, zapravo da se ništa neće vidjeti. Vanja je mag. Vanja je mag. I zašto pričam sa ovoliko uzbuđenja? Ljudi, govorimo o periodu i to se nadovezuje na Formulu E. O periodu koji, mi smo ta generacija X, to smo prošli put pričali, ali koji je došao posle drugog svetskog rata. Dakle, nismo baš bili blizu drugog svetskog rata kada smo se rodili. Ali... Ne preteruj, Srđane, stvarno. Nije u redu. Ali ono što hoću da kažem jeste da zapravo pričamo o jednom drugom periodu. I u tom momentu Japan koji počinje da se zapravo poravlja neposredno posle drugog svetskog rata i Soichiro Honda je obeležje jednog vremena, dakle, koji je hteo da pokaže i demonstrira šta sve Japan može da učini. Dakle, osnovao je kompaniju, bio inženjer, industrijalac, tako je, to je njegov zvanični opis, ali čovek koji je krenuo iz svoje šupe, kada pričamo o startupima u šupama, sada u Kaliforniji i Silicijumskoj dolini, pa evo kako može da izgleda jedan startup, odete i sanjate ove snove. Pogledaj kako to dobro izgleda. Dakle, fenomenalno. I to je inače verzija iz 65. kada govorimo o uspesima. Prva pobjeda je pala te godine u Meksiku i Honda je na taj način počela trasira jedan put. Međutim,
tek 80-ih su došle neke nova vremena, nemamo previše kadrova legalnih, dakle, koje smemo da prikažemo iz tog perioda, nabavit ćemo ih, ja se nadam, međutim, sve ovo je podsjetnik onima koji možda ne znaju koliko je bogata istorija Honda. Koliko je bogata. I sad, ova četvrta era se završava neslavno, treća era je takođe bila relativno neslavna, jedna pobjeda, Jensona Buttona, dakle, to je sve što smo imali kada govorimo o ozbiljnijim uspesima, ali moram priznati da teško će mi pasti. Mislim da smo pred kraj zapravo istorije Formule 1. Ja moram samo kažem da mi zadovoljstvo delimo ovu prostoriju s ovim čovekom od žive enciklopedije, šta sve čovjek ispriča. Veljko Petrović bi bio ponosan. Ja se iskreno nadam. Sigurno. Nema šta se nadaš, siguran sam ja u to. Nema šta da dodam novo. Moram ti priznam da neke stvari nisam imao u glavi uopšte. Evo, sad slušam i uživam. Generalno, kada govorimo o... Ne, napravit ćemo jedan specijal. O istorijatu Honda, da, pa naravno, hoćemo. Moramo. Pazi, ovo su 12-cilindrični motori. Dakle, mi govorimo o bolidima koji su imali 12 cilindara tada. To je taj zvuk, znaš, vrišti. Inače, 3 litre imao motor. U 67. konkretno, ovo je 3-litarski motor. Dakle, ovo je Surteesov RA300, 273 je takođe korišten, dakle, kao šasija, V12 motor od 3 litre. Pogledaj kako se to zanosi, dakle, i John Surtees, tako je krenulo. I sad dolazimo do Formule E, neka nova vremena. Pričamo o tome da je Soichiro Honda hteo da pokaže industrializam Japana, sposobnost tehničko-tehnološkog razvoja. I ovo je bila slika koja je obilazila svet i pokazivala šta može taj jedan post-ratni Japan da učini. Mnogi su se smejali automobilima japanskim, danas se niko ne smeje. Inače, najveća proizvodnja za Hondu jeste u motociklizmu, međutim, u automobilizmu su vrlo prisutni, u takozvani tercijalnoj industriji, kada govorimo o proizvodnji aviona, od 2015. mogu u Americi da takođe koriste svoje avionske agregate, cijel avion, i naravno imate vanbrodske motore, na primjer, i tako dalje. To su one kletice, one kupi Japance, neće ti izda nikada. Da, to je, da, iz 80-ih su počeli, 90-ih, a 60-ih su se ljudi smejali kad se pojavila ova Honda. Pa danas, zato što estetski, znaš, nije nalik nekim drugima, znaš. Nije tad bila, ljudi više polažu onako na te neke estetske momente, znaš, a ne na funkcionalnost. A pogledaj ovaj motor, RA302E, dakle, mi ovde govorimo o V8 motoru, govorimo o 3-cilindričnom motoru i o nekom vremenu koje je iza nas. Ali kažem, to je ta prva era. Da, to je ta prva era i mnogo lepih fotografija ima. Dakle, prilika da se vidi koliko su i tada emocije bile iste. I evo sad prelazak na ovo. Emocija je ista. Nema veze, 2020. Ona je radost koju smo imali kadar kada se raduju. Što japanski inženjeri, što ljudi. Fenomenalno. I ovo je sada surova realnost. COVID-19, sve sa maskom, slaviš pobedu. I tako. I sad se otvara... realnost i izgleda surova i budućnost. Matsushita ovde ponovo. Da, zaista, gledaš ove kadrovi i kažeš da li je moguće Da li je moguće da ljudi više neće biti tu? Baš nestvarno deluje. Pazi, ovo je 6. godina od kad su se vratili u Formule. Kad pogledaš koliko je Honda napredovala u saradnji sa Red Bullom, šta su sve uradili i sa Alfa Taurijem. Pazi, Alfa Tauri koji ima tako dobre rezultate od kako je Honda sa njima. Sve izgleda kao projekat koji ide onako prema nekom boljitku i da su sve bliži ovim, koliko su im nadmašili Ferrari ove godine, to brutalno su bolji od Ferrari. Pa Ferrari ne može Alfa Tauri da pobedi na stazi. Ne može. Da ne pričamo Red Bull, Alfa Tauri nego pobedi na stazi. Ne, nisu ni blizu toga. Ali to je drugačiji način razmišljanja, kažem, ja pokušavam da budem onako negde realan, da sagledam stvari nekako iz prizme ljudi koji su to odlučili, znaš, poznajući tu neku i da kažem i kulturu Japana i ti malo bolje to znaš s obzirom da si i studirao i da čak zvanično još studiram. Zvanično još studiram, čak i znaš i razumeš malo. Da, po neku rečenicu, jezik, da. Ali stvarno mislim da su oni negde, kako bih ti rekao. Evo ga kadar. Da, ovo je sjajno. Austrija 2019. A to je ta velika pobjeda Maxa Verstappena protiv Charlesa Leclerca. Kakvo olakšanje. Pazi, prva trka sa Red Bullom, nemojmo zaboraviti, se desila pre godinu i po. Ali znaš šta, mislim, sjeti se u kom momentu je bio Ferrari tada.
Sa Mercedesom... Oni su Mercedes kidali. Tako je. I dođe Max Verstappen koji sa Hondom pocepa Ferrari u finišu i dođe do triumfa. I ti tada vidiš da je to. Da to može samo da bude bolje. Pazi, prva trka, pobedničko postolje, 3. mesto i prvo pobedničko postolje za Hondu u novoj eri, u ovoj 4. njenoj eri. Dakle, mi govorimo o prvoj trci sezone i mi govorimo o tome da si ti zabeležio plasman pobedničko postolje. I onda odeš u Austriju, ni manje ni više, domaću stazu za Red Bull, što kao proizvođača, što kao tim Formule 1 i odneseš takvu pobedu. Ali sve to će ostati negde u prošlosti i da se vratimo na motore. Honda je rekla nešto još zanimljivo. Rekla je da je spremna posle 2021. da ustupi svoju intelektualnu svojinu nad pogonskom jedinicom za Formulu 1 Red Bullu i Alfa Tauriju. I to sad otvara još jednu mogućnost. Dakle, s Lamborghinijem smo krenuli, koji dalje ostaje tu kao otvorena mogućnost. Lamborghini, zašto mi se dopada tvoje razmišljanje? Ako pogledamo da će Renault sledeće godine biti Alpina, mi zovemo Alpina kada lokalizujemo izgovor. Alpin jeste zvanični izgovor, ali dobro, to je sad diskusija o jeziku i razvoju jezika. Nemoguće gotovo, ali to je sportska robna marka, sportski brend takozvani. Šta je sportska robna marka u okviru Volkswagen grupacije? Audi je već u Formuli E. Sa hibridom je Audi slavio na 24 časa Le Mans. Ne vidim logiku da Audi gurneš u Formulu 1. Nikad. Tako je. Volkswagen je robna marka koja je za masovnu proizvodnju. Dakle, možda nekad ranije bi imalo smisla da suđe u Formulu 1. Sada ne. Ducati, motocikli. Lamborghini, Ferrari, Alpina, kako god želite, i Aston Martin. To već zvuči kao i naravno Mercedes. To već AMG zapravo, koji će verovatno da se potpuno rebrandira u jednom momentu u AMG i neće se zvati Mercedes, već AMG. To je neka moja prognoza, predviđanje. I Lamborghini, Red Bull Lamborghini ima mnogo smisla. Pri čemu, šta je zaštitni znak Red Bulla? Bik. Znaš kako gledam, možda su se neke stvari, možda mi nismo prvi ti koji smo predvideli šta će da biti. Znaš, taj ulazak Stefana Domenikalija, odjednom, kad se pričalo o Stefanu Domenikaliju, kad se posljednji put čuo? Pa čekaj, ti si ga spomenuo pričamo mi u kao istoriju, da. Pričamo mi o njemu jedini. Pričamo njemu kao nekom, iz moje prizme posljednji pravi šef Ferrarija je bio Stefano Domenicali. I to stalno govorim, ali kad se priča o povratku Stefana Domenikalija u Formulu 1? To se nije pričalo nikada. Čekaj, Pajo. Sad šala je bila pred početak emisije. Also sprach Paja. Dakle, tako je govorio Pavle. Slušajte Lab 76 i gledajte. Pričaš o Domenikaliju, evo ga Domenicali. Ne, pričaš o Hondi. Pričao sam kao posljednjem dobrom šefu Ferrarija. Posljednjem pravom šefu Ferrarija. O tome sam i to stalno govorim. Zato što tako mislim. Ali pazi, dolazi Stefano Domenicali, postaje šef Formula 1, odjedno nemamo više Hondu, pa šta je sledeće? Pa iz te prizme Lamborghini je nešto što je sledeće. Logika mi kaže da bi to moglo da bude zaista put. Znaš, ali poklapa se i sa sportskim markama. Dakle, kada pogledaš, Vanja nam je nešto pustio, Vanja, neki novi zvuci stižu. Ja mislim da nam Vanja sprema nešto, ali čekaj Vanja, ti kadrovi dolaze kasnije. Da. Dakle, kada govorimo o sportskim markama, to je savršeno 1 na 1. Pri čemu imaš i ponovo duel između Ferrari i naravno. Dakle, ko je traktor? Mi smo traktor. Ajde vidimo. Ajde da vidimo ko je traktor. I to negde može da bude stimulativno za ljude koji prate i da, znaš, potrebno je Formuli nešto novo. Ako već gubimo Hondu, znaš, treba nam nešto novo. Da. Treba nam nešto novo. Ajde vidimo šta je to novo. Ja više razmišljam u pravcu novog. Nego, znaš, tvoj rezon je ispravan za Renault, je li negde, kako bih ti rekao, logičan je, znaš? Nametnut je. Nametnut je, baš nametnut. Ovo su sada već spekulacije. Jesu. Spekulacije, ovo su špekulacije. Nisu neosnovane. Nisu neosnovane, razmišljamo prosto šta je priča, znaš, gde se priča odvija. Ne mogu da kažem da su ovo neke insajderske informacije, nisu. Ovo su špekulacije. I bavimo se njima prosto kao... Spajamo neki puzzle. Neku sliku stvaramo na osnovu delića. Tako je, na osnovu onoga što imamo, na osnovu onoga što nam je i neko iskustvo. Pa vidjet ćemo u kom pravcu ide, jer zaista mislim da je Formuli potrebno nešto novo. Baš je potrebno nešto novo. Kad već nemamo Hondu, potrebno nešto novo što može da postane
dobar projekat, što može opet da bude, aj kad se vratimo na Adriana Newey. Znaš, Renault, pa on je već sa Renaultom napravio, završio posao. Gde može njega da motiviše Renault? Ne može da ga motiviše Renault. Ajmo Lamborghini, nešto, ajde vidim, imao sam motiv za života, evo mi jedan novi motiv da probam novi motiv. Jer, znaš šta, plaši se samo da je ta vrhuška Red Bulla, da se ne rasturi. Oni moraju da ostanu do kraja konkursnog sporazuma, ali on će brzo proći. Red Bull, ali ne mora Adrian Newey da ostaje. Nije on deo konkurskog sporazuma. Nije. On ima čovjek za sebe. Red Bull možda ostane, ali ne treba nam Red Bull da bude kao Williams. Do kraja 2025. Niti bi oni to dozvolili. To je previše skupo za njihovu robnu marku koja jeste Red Bull. To dolazi sav novac. Ali ako nemaš način da zadržiš ljude, pa šta će radiš onda? Tebi treba nešto jako uz tebe da bi zadržao ljude. A onda ti nije ugrožena jedna ekipa. Onda su ti ugrožene dve ekipe. Onda ostajemo i bez Red Bulla i Alfa Taurija. Toro Rossa, kako god da se zove. Pa mislim, Alfa Tauri bi mogao negde da se... Proda se, nešto se desi. Uđe uz Renault, recimo Renault bi recimo strateški s Alfa Taurijem, mislim, mogu da srađuje. Ima mnogo smisla. Pa da. Razvijaju i svoje vozače, pa eto ti... Zhou, recimo, oba bi ga video tamo. Zhou, pa ne znam, Piastri. Znaš, pokriješ Francusku, pokriješ Kinu, pokrio si jedno ogromno tržište, a ovde si pokrio saradnju sa svojim strateškim partnerom. Jeste. Znači, i imaš tim koji, izvini, može da razvija, kao što smo rekli, Franc, sredi to. Sredi to i evo, imaš dva vozača talenta, imaš Zhou i imaš Piastri. To si super rekao. I to je to sa Francom Tostom. Dakle, ja sad čekam samo da Alfa Tauri saopšti u narednih par nedelja, 2021. mi ćemo s Renaultom. Bukvalno čekam to. Mislim da se sada sve zapravo radi. Jer ti sada moraš brzo da reaguješ. Lepo si rekao, raskidaš sa mnom. Hemija je gotova. Kao, ali raskinuću, znaš, na kraju 2021. Vaši. Mislim da je jasno. Dakle, to što si ti rekao. U vezi smo li još godinu i po dana? Ja ti kažem, to ono što si ti rekao. Kao, završavamo saradnju 2021. Pa ti sad već razmišljaš šta ću ja da radim, s kim ću da radim, kako ću da radim. Zamisli naš sledeći podcast, ono. Kao dogovori smo se, radimo još. Javi mi se. Pa da, kao to već nije, znaš, već bi bilo onda, pa ne znam da li ću moći. A šta on misli, time onda kreće paranoja. A zašto, kako? I sad plan kako izgleda, dakle neko u Alfa Tauri Red Bullu sedi i kaže šta nam je činiti. Da li se sad odmah sečemo odnos sa Hondom? Zašto? Zato što Tost i kompanije znaju brzo da razvijaju, o tome smo pričali prošli put, brzo razvijaš. Daj odmah da vidi taj Renault dokle je stigao, prikupi podatke i onda 2021. To je kao kažemo Dom Pablu i dolazi Pedro sledeće nedelje na probu, znaš. Znači da nisi zadovoljan sa Pablom, pa ne, šta će ti Pedro ako imaš Pabla? Ja mislim da Pedro ne bi prošao ulazna vrata. Ja ti kažem, to su ovako malo situacije koje... Ali su vrlo ozbiljne. Ozbiljne, kako nisu ozbiljne? Pa ozbiljne su za neku dalju komunikaciju, za neki dalji odnos. Ali vidiš šta je Honda učinila, rašila je celu priču. Inače, da je neka uobičajena sedmica, neka normalna nedelja, mi smo rekli, ok, zašto se spremamo? I mi ne javljamo veliku nagradu Eiffela, a ljudi, nama je trka za 3 dana, prvi treninzi. Idemo ni manje ni više u Nürburgring i to u oktobru. Dakle, idemo da gledamo da li će Lewis Hamilton izjednačiti taj rekord Michaela Schumachera kod jednom pao. U oktobru obično ideš na Oktoberfest, a ne ali da, ne ovoga puta. Nemačka na trku Formule 1. Idemo, to su Eiffelove planine, ljudi, to je ozbiljan venac planina. To mi pričamo o potencijalnoj temperaturi, ko zna, možda ispod nule. To su najave u jednom momentu bile za Le Mans, za Moto Grand Prix, koje je takođe ovog vikenda. Da će biti ispod nule, ja ne možeš da voziš. Pa najava i ovde da će biti... Da će biti veoma hladno. Da će biti baš hladno, da. I šta ćemo onda? Ali kažem, o čemu mi pričamo? O svemu šta je Honda sada učinila, jer ovo je neverovatno, zaista je neverovatno. Mi imamo sve otvoreno. Da li će neko dođe, šta će biti s kućom, šta će biti s našom Formulom 1? Znaš šta je meni jedino čudno, malo moment mi malo čudan, onako u sred sezone, negde bi logičnije bilo da se to, ali dobro, opet s druge strane ostavlja prostor za manevar, znaš, tu je možda pošteno, znaš, iz te strane, ostavlja prostor za manevar ljudima koji sarađuju sa Hondom i Alfa Tauri i Red Bullu. Lepo si rekao, nisam možda o tome razmišljao, ko zna šta je budućnost Alfa Taurija naredne godine, znaš. Možda sa Alfa Tauri, što bi Alfa Tauri bio vezan za Red Bull i 2021. Možda ljudi kažu, ok, možda Renault sad ima tu, pronađe strateškog partnera u Alfa Tauri. Pa da. Zamisli to, pričao si na početku, da
Po pravilima, znaš. Renault će morati ako ne nađu nekog drugog. Ali šta ako uzme Alfa Tauri? Odmah, uzme Alfa Tauri. To je sad je to pitanje. Ajmo, Red Bull, ako neće s Renaultom, pa ima samo Ferrari i Mercedes. Da se vratimo na početak tvoje priče. Hoće li Ferrari reći važi i da li Red Bull želi sa ovakvim Ferrarijem? Da. I Ferrari kad se oporavi, da li će onda Ferrari reći važi, mi želimo Red Bull Ferrari? Da li žele zaista Red Bull Ferrari? Ja mislim da ne žele. Mislim da nema šanse. Ne samo pitanje, to je pitanje ponosa. To je pitanje stava. Ne žele to. Gotovo sam siguran da to ne žele. I onda dolaziš do Red Bull Mercedesa. Šta ćemo tu? Mercedes ostaje. Neće dozvoliti da ga Red Bull ugrozi. Na bilo koji način. Da. Nema šanse. Pri čemu je pitanje da li je to što ima Mercedes primenjivo na način na koji razvijaju bolide u Red Bullu. Tako je. I da li to onda Red Bull odgovara. I ima tu mnogo priča. Evo ti ga Toto Wolff koji je rekao, on je spreman da se povuče. Ono što si ti rekao, ako dolaze nove generacije, ili ja usporavam nekog ili nešto ne razumim i ne radim. Tako je. Pa čao. Naravno. I to važi i za mene. Hej ljudi, nisam dovoljno dobri za nešto. A pa to je logično. Pa nema potrebe. Idem da odmaram, onda neću da se bavim. Pa to je ono što se rekao Formula E. Pa ako je to budućnost, neću ja time da se bavim. To nije moja budućnost. Ja to ne razumem. Možda Vanja razume, možda neko drugi razume, ja se sklonim i to je pošteno. Klince. To je pošteno. Moj burazer, 3 dece, Santiago de Chile, trka se održava u Santiago. Oni klinci odu, šta je pa njihov prvi susret sa nekim formulama? Formula E. To je prvi njihov susret, dakle sa nekom svetom brzine. Sad, da li će ih uhvatiti ili neće, ne znam. Mi ćemo teško to razumjeti, mi smo takozvani petrolheads, dakle nama je benzin, taj miris benzina, maziva, dvotaktaša, svega što polako nestaje, mada dvotaktaši dobiju neki novi život, ali nisu to više 3 dvotaktaši, odeš bilo gde, odeš na reku, odeš na more i čuješ ono dizel izbija, to nije dizel, misliš dizel, ma kakav dizel, čekaj, da vidimo šta je dvotaktaš, a ima i dizelaša naravno, ali dođeš i kao dvotaktaš, to je dvotaktal, kako se meša, potpuno neka druga priča. Sve će imaš električne pogone i na vanbrodskim čamcima i ugrađeni u brodski čamac, brodski motor ima, dakle vanbrodski motor i brodski motor, ista stvar, električni pogon već je tu stigao. Sad to nekoj klincu je norma, to je normalno, zašto bih želela ovo prljavo bučno, a mi koji imamo osmeh na licu kada je masti do laktova. Ma nije, znaš kako, svako treba da izabere neki svoj put, i u stvari to se lako izmeri, Ako je to budućnost, ako je to gledanije, ja priznajem, i treba sve da stremi onome što je gledanije, što ljudi više prate, ja, kako bi ti rekao, poštojem, ali ne moram to da prihvatim a priori. Ne, pa vidi, poštovanje je jedno, a zaljubljenost i emocija, to se baš i ne uči. To ti je kao, kako bi da prevedem na taj jezik mladih, ja poštojem ljude koji žive na Instagramu, poštojem, živite na Instagramu, ali ja to ne prihvatam, to moj mozak ne prihvata. To nije tvoj život. Nije moj život. I to je okej. I to je u redu, ne treba da budemo isti. Niti će da bude ikad to moj život. Ali to na čemu mi pričamo. Neka živi, to je njegov izbor. Poštujemo razlike. Sad tako je. Treba poštovati razlike, svako ima neki svoj put, a ja ću da se, kako ću se prilagodim? Pa tako što ako je Formula E budućnost, pa ja ću se sklonim, zato što ja takvu budućnost ne prihvatam. Ali, da spasimo budućnost Formula 1, znaš šta meni još pada na pamet? Nekoliko stvari, o tome razmišljam već par godina. Da ćemo mi doći u situaciju da imamo zapravo neku vrstu, ne mogu da nazovem baš elitnog sporta, da liči na konjičke trke. Da se održava na nivou ergela, bukvalno. Dakle, mi imamo timove koji prikazuju neku, u tom trenutku vjerojatno arhaičnu tehnologiju. Dakle, ne verujem da ćemo pričati sada više o tehnološkom tom razvoju. Možda spas može da bude hidrogen, u kom smislu? Dakle, hidrogen, zašto? Električni pogon ima svoje probleme. Dakle, kada govorimo o metalima koji su neophodni za izradu baterija, dakle, kada govorimo o litijumu, na primjer, za početak, dakle, mi govorimo o nečemu što, da, na mestu potrošnje, to jest, potrošnje energije, ne mogu kažem goriva, je dosta čisto. Ali u samom procesu proizvodnje mi govorimo o vrlo zahtevnom tehničko-tehnološkom procesu koji nije baš toliko niti efikasan, niti čist za prirodu, gde suština onoga što trenutno je trend da će zagađenje biti izmešteno van velikih urbanih centara, gde ćeš imati zapravo elektrane koje proizvode tu električnu energiju, što još nije rešeno. Fuzija je dosta daleko, nuklearna energija je nepoželjna, koja
kada ne radi je zastrašujuća, kada radi je relativno čista, to je mnogo čistije od, na primjer, centrala. Dakle, ti dolaziš do toga da kažeš, aha, čekaj, ja ću sad zagađenje da pošaljem negde tamo, oni zagade, a ja ovde u gradu imam čistoću. To su problemi. Sad sve ima svoje prednosti i mane i zašto razmišljamo o ovome? Ovo je opet sebično. Hidrogen je problem zapravo pretvoriti, spakovati, da bude rezervor. Gorive ćelije čuvaju hidrogen, zapravo vodonik, u čvrstom stanju. A u stanju koje nam je potrebno da bi bio korišćen poput benzina, dakle da ga zapalimo, je malo teže, mora da bude na niskoj temperaturi. Što nije nemoguće, ali od toga se odustalo. Zašto to spomenjem? Pa možda to može biti put za razvoj tehnologije gde ti zapravo sagorevaš vodonik, gde na auspuhu imaš vodu, a mi imamo Formulu 1. I kada pričamo o vodi, ajmo da se hidriramo, da izgovorimo Vanjino ime. Ajmo u to ime, dakle, malo vode, H2O. Redi. I tako. Dakle, vidjet ćemo da li će nam voda biti pogon. Kada smo kod vode, da se dotaknemo vremenskih uslova i bacimo na najavu vikenda. Ovaj svet je malo, pričamo o nekoj ekologiji, a opet šta čovjek sve radi da uništi životnu sredinu. Dakle, jedna široka tema. Ako je problem Formula 1, benzin, ako je problem, mislim, onda okej. Onda ćemo da rešimo sve ove probleme u životu. Da. Onda smo mirni. Tako je. Ljudi prave nuklearke, rade koje kakve gluposti. Seku šume. Mislim da ne pričamo. Ovo je sad, pretvorit ćemo u jednu ekološku emisiju. Da. Na kraju je pitanje našeg habitata. Ako nemamo gde da živimo, potpuno je sve jedno. Bukvalno je sve svejedno. Bukvalno je tako. Dakle, nema više čak ni tog. Ako ćemo da spasimo svet, ako neće biti Formula 1, nego ćemo Formula 1 radimo, onda okej. U cilj spasenja sveta... Okej, radimo Formula E. U cilj spasenja sveta, onda će da bude Formula E. A ako će to da spasi svet. Dogovoreno. Da. I u to ime da se bacimo na opet vodu. U petak padavine, 11 stepeni je temperatura koja se očekuje tokom dana, maksimalno dnevna 13 stepeni u sred Nürburgringa. Pavle, ja ne smijem ni da zamislim na što će te gume da liče. Ko može da zagreje te pneumatike? Imaćemo to je takozvani cold tear, to je hladno cepanje guma. Gume ne mogu da razviju temperaturu. Siguran sam da će biti najmekše gume, jer ne vidim Pirelli šta drugo može da ponudi. Mislim da je napravljena greška u kalendaru što nije vožen ovaj vikend na Nürburgring, ali možda je trebalo malo više vremena da se stigne, možda je zato ostavljam prostor. Već postaje gotovo nemoguće. Iz Rusije doći za nedeljom, znaš. Pa znam, ali sad imamo pauze po 2 nedelje, jedno vreme se išlo se 3 trke za redom, pa pauza. Sad smo ušli taj neki ritam kao prave se pauze, možda je trebalo malo bolje se prilagoditi kalendaru pre odlaska na te posljednje 3 runde Bahrein i Abu Dhabi. Pa, da, mi smo... Malo više forsirati ove evropske trke dok je ovde još neko leto. Da, neko a imali smo Miholjsko leto ovog vikenda. Imali smo, makar u delovima Evrope. Da, pa u najvećem delu Evrope je bilo. Evo, konkretno u Nemačkoj su bile, mada je bilo kiše u pojedinim delovima Nemačke, ali bilo lepše. Ali nije bilo hladno. To je, jedno je kiša, drugo je kiša kada je 10 stepeni. I to će biti ozbiljan izazov i ozbiljan problem. Tako da, prognozirati ko će da pobedi. Da, Mercedes je tu broj 1. Lewis Hamilton juri 91. pobedu. Prosto mu ne da mu se taj rekord. U svetlu novih događaja, mislim, ali dobro, vidiš da su poslije vreme dešavaju. Ko zna šta nas čeka? Čuda se dešavaju poslije vreme. A sjeti se prošli put kada smo bili u Nemačkoj. A dobro, šta, i on je pod pritiskom. Jeste. Znaš, nije mu sve jedno. To se videlo prošli put. Greške se prave, pritom i ekipa pravi greške. Tako je, i on nervozan, te njegove reakcije nervozne. Vidi se da mu je stalo. Stalo mu je, naravno mu je stalo. I da, dotakli smo se njegove izjave. On je inače povukao, izdaje saopštenje za javnost u kojem je rekao da mu je žao što je reagovao način na koji je reagovao je tako što je optužio zapravo Međunarodnu automobilsku federaciju ni manje ni više da radi protiv njega da nešto postigne. To jest oni rade protiv mene da nešto postigne. A mislim, besmislena izjava. Nije ni za komentar. Ali bukvalno, ali prosto je šestostruki šampion sveta u pitanju, moramo da se osvrnemo na to. Izdaje saopštenje na Instagramu i rekao je da mu je žao što je tako postupio, ali da je čovek i što isto ja to prihvatam, svi mi grešimo, šta mi smo savršeni, kakav. Kad nas ponese... Kad čovjek kažeš u afektu, to je ono što smo rekli, zašto ja više potenciram na njemu, zašto ja nisam uzeo za zlo uopšte Valteriju Bottasu, to je drugi put da smo se tako nešto desi. Retko je,
Sve si objasnio. Luis ima te momente koji se ponavljaju. I rekao sam, na sportskom borilištu mogu da razumem sve. Ali kad se stvari ponavljaju, ti si velika zvezda, ti si šampion, moraš malo da... Moraš i da naučiš. Tako je. Moraš i da naučiš. Pritom, ko je protiv tebe? Ti pretiš da budeš najbolji svih vremena. Ko te sprečava u tome? Suštinski nedostižan kako stvari sada stoje. I dolaziš do toga, gotovo sigurno ćeš imati 100 pobjeda, 7 titula najmanje. Dakle, ove godine ima 44 poena prednosti u ovom trenutku, 7 trka pre kraja. Ovaj odlazak Honda je za otvaranje šampanjca u Mercedesu. Da. Honda im jedini rival ove godine. Jedini rival, samo ih je Honda pobeđivala ove godine. I oni kažu ćao. I sad oni ostaju sami. S ovakvim Ferrarijem, pa 2021. godina to će biti šetnja. Da li da se nadamo McLaren Mercedesu kao kombinaciji koja nešto može da učini? Misliš Mercedes da ugrozi Mercedes? Teško, da. Ali u svakom slučaju ono što se vidi jeste da i Hamilton silno želi taj rezultat, želi to izjednačenje. To se vidi iz izjave, iz ponašanja. Ima 7 trka do kraja. Dakle, mi posle Eiffela, Portugalija, pa Italija, to Imola, legenda. Pa u prirodi svakog čoveka je ta želja da bude najbolji, mislim, to je... Ljudi smo. Pa normalno. Ne, mi želimo da budemo ne najbolji. To ne postoji. Želimo da budemo najbolji. Isto tako Lewis Hamilton, samo je oko javnosti. Sad, kada kažemo da nauči, treba da nauči s obzirom na veličinu koju predstavlja. Mada, zanimljivo je, Don Pablo je baš pričao pred početak emisije da je Fernando Alonso promenio neke izjave, pa sada rekao da po njegovom mišljenju nije najveći Lewis Hamilton, zahvaljujući činjenici da je gubio protiv Jensona Buttona i da je gubio protiv rivala kao što je Nico Rosberg u istim bolidima, mada da se nadoveže na ono što smo rekli, taj isti Fernando Alonso je delio garažu. A dobro, to sad one priče, znaš kako, to su sad one priče Hamilton, Vettel, Alonso. Se slažemo da su oni najveći vozači današnjice. Pa zvezde svakako. Posljednjih 10-15 godina. Tako je. Pa tu realno da bude ljubavi neki. Ne. Tu realno da jedan drugog negde pokušavaju da negde onako da kažu, pa normalno. Ne. Mislim, Alonso to su realne stvari. Tako da, znaš, pokušava Alonso da kad je Hamilton pitao da unizi nekako ta njegova dostignuća, znaš, isto bi to radio i Hamilton za njega, Vettel takođe, da tu ne postoji ljubav, to je potpuno normalno. Kada je izlazi iz Formule 1, pre ovog povratka, onda je pričao najbolje o Hamiltonu. Sada kada se vraća, sada se ploča promenila i to smo baš komentarisali, Don Pablo je baš to isticao, kaže, čekaj, sad, jedno pre 2 godine, sada drugo, ali to je upravo ovo što si rekao. Meni čak i smeta što su mnogo u rukavicama, znaš. Čak i smeta, jer ljudski je, jer znaš. Da se podsjetimo prethodne emisije, pre bih bio James Hunt. Ja da. Pre biram Jamesa Hunta nego Lewis Hamilton. Ovo je emisija u kojoj smo ogoljeni potpuno, znači pričamo o svemu. Pričamo o svemu, naravno. Da. Ali u svakom slučaju Fernando Alonso se vraća, pa i te njegove izjave su, ljudi, ja sam tu, prisutan sam, evo me u fabrici, maše sa društvenih mreža, i to je deo njegovog posla. Pa naravno, i treba da bude, i super što se vraća, znaš, i to je taj rivalitet koji postoji između njih. To je rivalitet. Čekaj, znaš zašto Honda odlazi? Zašto Bottasa stalno govorimo o Bottasu? Bottas kao, znaš, kao ono... Pa zato što nam nedostaje. Pa da, voziš sjajan automobil, pa daj, bori se sa tim čovekom, čovjek. Ali shvatio sam zašto odlazi Honda. Zašto? Vraća se Fernando Alonso. Aha. Vreme ne želimo sa njim da bude. Čovjek koji izjavio ovo je Motor Grand Prix 2 serije. Jeste. I nije pomogao Hondi. Njegove izjave su bile vrlo problematične. I dan danas se pamti. Pa da, i znaš. Nije pomogao Hondi. Pa i ono što su radili, sećaš oni Button, ono sedenje u klupicama. Da, sedenje u klupicama i malo onda tog podcenjivačkog stava, znaš, ljudi su se tek vratili. A ozbiljan proizvođač. Ozbiljan. I u istorijskom smislu, u svakom smislu. Šteta. Ali, da. Mislim, ne služi na čast, naravno. Pa meni recimo to više sport nego ove izjave. Ove izjave su deo posla. Tako je. Eiffel. Dakle, šta da kažemo, ako kiša bude padala, mada stalno smo je najavljivali, nikad se nije desila, sada deluje zaista da će biti, možda će biti otvorena trka. I možda opet šansa Red Bull da se ipak odjavi zajedno sa Hondom. Ma eto, možda vidjet ćemo kakvi će biti, slažem se s tom, teško imati tu vezu, ali ajde da vidimo da li će reći zajedno, ok, ajmo sad do kraja, da damo sve od sebe. Da, pa ima dve prizme gledanja, znaš. Jedna je zašto im su sačekali kraj sezone, i mislim da imaju ljudi pravo kada potenciraju na tome, zašto sad u sred sezone
8 trka pre kraja, 7 trka pre kraja, pardon. Zašto sad govoriti o odlasku? Ajmo da završimo godinu, pa sesti za sto, pa pričati, pa reći, ok, još ove godine smo tu. Opet s druge strane, pošteno je i reći na vreme, ok, nema nas više, da imate dovoljno prostora da se snađete, pošto je Red Bull potpisao Concord ugovor. Ono što me najviše zanima je reakcija Maxa Verstappena, to me najviše zanima, kako će se on ponašati do kraja, jer Red Bull može da gradi svoju budućnost samo uz njega, jer on ima i velikog potencijala sa Maxom. Potrebno da ostane taj trio koji vodi ekipu, Christian Horner, Helmut Marko, Adrian Newey, to je suština Red Bulla. Moraju da pronađe neki projekat koji će zadovoljiti Maxa Verstappena kako bi on ostao u toj ekipi. Jer nije poenta samo fizički negde biti prisutan. Ok, on će da odredi ugovor, fizički je prisutan, ali bitno je da on ima u svojoj glavi fokus, da bude motivisan, da bude... I s kim će pregovarati među vremena. Tako je, da bude koncentrisan ono što će se dešavati u šampionatu, što će se dešavati u trkama, jer ukoliko ne bude dovoljno motivisan, i tu će ekip početi da puca, taj lanac ima da bude onako sve slabiji, sve tanji i što neumetno dovodi do propasti. Evo, Dom Pablo nam šalje informacije. Christian Horner pre 26 minuta kaže, ne postoji klauzula u ugovoru Maxa Verstappena kada je reč o motoru, konkurentan je, opušten u ekipi, dobro, to su sve izjave koje ćete dati, veruje u Hondin program i svestan je da će Honda požuriti s razvojem motora planiranog za 2022. godinu za 2021. Što dosta logično, dakle izlazite, hajde da sada sve uradite da u toj poslednjoj godini možda ipak dođete do vrha sveta. Pa daj Bože, ja bih volao da bude tako, ali kažem ti, sumnjam. Vrlo je, teško mi je da poverujem da će to uspeti, dakle prosto da će sve to raditi. Sumnjam da će Honda dodatno ulagati u projekat iz koga želi da izađe. Ne vidim logiku. Zašto bi ulagao nešto, zašto bi uradio sve da napraviš nešto, a da te želiš da izađeš. Možda se svodi bukvalno na to da kažeš, ok, ovo je naša poslednja pesma, Labudova pesma, zaista u Formuli 1, evo daćemo sve, jer ako odeš kao šampion, pa dobro, ja bih voleo, stvarno bih voleo da to ne bi trebalo da ima cenu. Jer to je, evo, gledamo slike iz 60-ih, iz 80-ih, to je to što pamtite, to je zauvek. To ide u Wikipediju, to ide u enciklopedije, to ide u studiju na kraju univerzuma, to ide u anale. Jeste. Ne znam, nadam se. Ove godine, eto vidit će, možda Eiffel nešto donese. Max zaostaje skoro 80 poena, 77 poena zaostaje trenutno za Hamiltonu, tako da borba za titulu ne postoji. Ne postoji. Bottas 44, iako je pobedio, ali posle kazni Luisa Hamiltona, i onda Portugalija, Italija, pa Turska, ali za Tursku imamo vesti. Imamo vesti da nema publike, to je nova informacija. Pitanje je da će biti i za Portugaliju sad, znaš. Oni prodaju ulaznice, sumnjam. Ali pogledaj kakva je situacija po Evropi. Ja ne vidim da će... Ja gledam malo, znaš, pratiš i ti malo i ovo je druga sportska zbivanja. Ja gledam po hokeju, recimo, po nekim drugim stvarima. Vidim i u košaci. Neko mi je danas rekao u pripremi ovog vaterpolo podcasta da ima vaterpolo prvenstvo Srbije počelo da evo već imamo u nekim ekipama koji su u Srbiji zaraženih koronavirusom, dakle opet se postavlja pitanje kako će se igrati nastavak ligi i tako, a tek je počela, znaš. Tek je počela. Pa evo ti NFL, ne znam da li si ispratio, tamo, zaraženi, cijela jedna ekipa je zaražena, jedan od ključnih igrača New England Patriotsa, Cam Newton zaražen, sve ti to menja. Menja ti, odlaže ti utakmicu, pa ti onda gubiš glavnog igrača, pa možda i gubiš utakmicu u kojoj bi možda imao šansu sa svojim startnim quarterbackom. Pa znaš kako, okej, to je, znaš, kad je to neki pojedinačni slučaj, znaš, neko se razboli, ali da ne utiče na druge, znaš, ovde pričamo sad već o više ljudi unutar ekipe, znaš. Tu u tenisiju, izvini, 10 ljudi se zarazilo, 6 igrača i 4 pomoćnog osoblja. To je već ozbiljan problem. To je već za karantin za celu ekipu. Ti automatski ti je to prvenstvo kako da nadoknadiš utakmice koje nisu odigrane, znaš. Šta da radiš sa tim? Samo padaju stvari, samo se ruši ceo sistem. Ruši se, sve se ruši, a imam utisak da uzima maha i da se ruši sve više. Nažalost. Tako da, pitanje je, sad mi pričamo još 7 trka do kraja sezone. Da li ćemo da gledamo svih 7 trka do kraja sezone? I to je veliko pitanje. Ne znam, i to se postavilo kao pitanje. Da, iz ove prizme i to je zaista pitanje. Znaš. Držimo palčeve, ali za Eiffel očekujemo, eto, Lewis Hamilton svakako da bude, i mislim da će ovoga vikenda biti na vrhu, osim ukoliko vremenski uslovi zaista ne promene situaciju. Zašto? Previše je bilo grešaka u poslednje vreme. Mislim da će Mercedes sada doći spreman da kaže, ok, ljudi, mi smo i dalje što Lewis Hamilton, što Mercedes, i naša je 90. prva pobjeda za Hamiltona, mi nastavljamo naš pohod, tako mi djeluje, i još su kod kuće.
Ja mislim da on treba da prebrodi to pre svega u svojoj glavi, jer napravio je, u saradnji sa timom, rekli smo, napravio je grešku, nervozan je, hoće tu 91. pobedu i to je logično. Ko ne bi htio da se izjednači sa Michaelom Schumacherom? To je za to živi, a pritom pritisnut verovatno i on sa svim ovim sa strane što se dešava vezano i za COVID i za, potpuno si tebi neizvestan svaki dan, Jesi vidio da je, sutra, izvini, počeo da vozi električni Mercedes? Jeste, a? Da. Odustao je u privatnom životu, odustao motora sa unutrašnjim sagorevanjem. Da. Što opet meni je neki signal. Dakle, ako su i 7. potencijalno 8. da li će reći, čekaj, stiglo je novo vreme. Da budem to nije nemoguće. Prvi koji će da objedini titule Formule 1 i Formule E. Pazi, samo jedan je prvi. Pa znam, meni je veći motiv ono što je Vanja pričao, to što sam ja rekao prošle godine, samo što ne vidim više tu mogućnost, da dođeš u Ferrari pa da napraviš, to je podvig, Formula E, to Pablo gleda, da on Pablo prati. I znam još par ljudi koji gledaju, ali vidi, to je sada tako. Mnogo ljudi koji to prati. Ali to je sada tako. Ko zna kako će to izgledati u nekoj budućnosti. Slažem se, sve se slažem. Znači, pa to ono ne... I trend je. Pa da, pa okej. I trend je. Što je veoma značajno. Kada pričamo o Formuli E... Trend, znaš šta mislim? Znam. O trendu kao pojmu. Znam. Antonio Felix da Costa, dakle čovek koga je spomenuo i Christian Horner i rekao je bilo bi interesantno vidjeti šta šampion Formule E može da uradi u Formuli 1. Tako da možda se nekada i desi i obrnuto iz Formule E u Formule 1. Ja ga pamtim i verujem većina gledalaca ga pamti iz Formule 2, tačnije tad je bio Grand Prix dvojka. Sjajno je vozio. Jeste, i bio deo Red Bullovog programa. I čak smo njega videli kao ozbiljnije kandidata za ulazak, recimo Sebastina Boemija i mnogi koji su prošli. Njega smo videli realno. Jesmo. Ako se sećaš, pričali smo o tome. Talentovan bio. Baš bi jako talentovan. Čuj, talentovan, ostvaren vozač. Da, možda malo onako karaktera, malo onako prekog i možda je to nešto što mu nije baš pomoglo mnogo u životu u tom trenutku, ali strašan vozač. Tako da, vrlo moguće da ćemo ga vidjeti u Formuli 1. Ne bih se čudio. I volao bih čak, odmah ti kažem. Moram ti priznati da bih ja volao da vidim tu vrstu prelaza. Dakle, da dođemo u situaciju da neko iz Formule 1, zahvaljujući tom uspehu, dođe u Formulu 1, pa da vidimo šta može da učini. Dakle, teško da će se desiti, ali što da ne. Mi makar možemo da razmišljamo. Kada pričamo inače još o vozačima, ispomenuli smo prezime Schumacher, Mick Schumacher. Gledamo ga ove nedelje. Gledamo ga ove nedelje. Trening broj 1 i gledamo ga i naredne godine. Ne zaboravim. Da, naredne godine, dakle, tome smo pričali, to je sad potvrđeno, dakle, pravit će društvo Kimi Raikkonen u Alfa Romeo i moram ti priznati, jedva čekam da ga vidim, pratit ćemo naravno i ovu sezonu. Da, i ono što smo rekli, to mislim da ne postoji bolji mentor za njega od Kimi Raikkonen. Da, bi jedan od komentara da nema šanse Kimi Raikkonen da mu bude mentor. Nemojte podcenjivati Raikkonena kao mentor. Antonija Giovinazzi je uzeo pod svoje i učinio ga boljim vozačem. Vrlo nesebično koliko kod delovalo da Kimi Raikkonen nije zainteresovan za to. Nisam siguran ja mislim da je Kimi Raikkonen jedini čovjek koji u Formuli 1 može da bude nekome mentor. Jer je on možda deluje tako nezainteresovan, mislim da ima tu narav, čovjek je ostvario rezultat svog života 2008. godine i negde se njegov stav promenio mnogo nakon toga. On je ušao u istorijske knjige, napravio je sve što je trebao da napravi i mislim da je vrlo nesebičan u tome, pogotovo prema sinu čoveka koji ga je preporučio za ulazak u Formulu 1. Nemoj zaboravimo tu 2001. godinu testiranje u Mugellu kad je Michael Schumacher rekao ovaj mali je ekstra talenat. Ovaj mali. Tako je. Zauber ga je uzeo tada. Mislim da je preporuka Michaela Schumachera bila vrlo bitna u tim trenucima. Tako da ta veza postoji i mislim da je Kimi vrlo zahvalan. I ne samo to. Govorimo o tome da je ipak poslednji, najsvežiji, najnoviji šampion Ferrari Kimi Raikkonen. Kako ne? Deo jedne ozbiljne istorije. Michael Schumacher je deo istorije i Formula 1, ali takođe i Ferrarija. Tako da ta veza, mislim da će biti vrlo ozbiljna zapravo i Alfa Romeo vidjet ćemo naravno šta će učiniti Ferrari, što me dovodi do Ferrarija i Haasa. I to ono što si na početku rekao, Günther Steiner, šef ekipe, rekao nemamo namjeru sada da napustimo Ferrari. To se sada ne radi. Meni je to fenomenalno. To je ljudski, znaš. To je nešto što se često zaboravlja, znaš, neki segment koji je onako... Ti si u krizi i tebi neko kaže, sad kada si u krizi... Sad ću da ti gurnem niz još dalje. Da, pa to je... To je meni užas. Pa to rade samo loši, znaš. Tako je. Baš najgori, to je najgori sloj, znaš. Haas,
ono što bih volio da kažem, dobija plus. Veliki plus. Plus. Sa moje strane. I nadam se da će imati uspeha, šta god da donosi budućnost, nadam se da će se Ferrari odužiti na najbolji mogući način da naprave konkurentnu pogonsku jedinicu kad god to bude došlo vreme za to. Jeste. Taj segment neka bude 2021. pa 2022. pa je okej. Jeste. Pa to je ono što recimo Racing Point nije bio prema Sergio Perezu. Znaš, to je... Vrlo poslovan potez je bio. Da, a ovo je baš onako ima elemenata tog ljudskog, znaš, što je napravio. I to je rekao Ginterštar, nije to samo moj stav, nego i Gina Haasa. Što je važno. Što je važno, naravno. Gina Haas je taj koji naravno vedri oblači, bez obzira što se malo povukao iz javnosti, pa... Ali jedno čekam da dođemo i do NASCAR-a. Bavimo se Hondom, ali NASCAR, kako je bila trka. Znaš da sam bila fenomenalna. Znaš, nisam bio tu za vikend manje više, ali sam gledao highlights-e, baš me zanimalo, pošto Talladega uvek specifična. Da ti ja je baš volimo. Da, i potpuno jedno ludilo trke. Toliko žutih zastava, toliko i tri produžetka. To je incidenata vozača koji su u play-offu. Znaš, i dolazimo do toga da Denny Hamlin, koji je imao probleme dosta od početka trke, najviše puta bio u boksu, menjao gume često, bio je na 25. 6. mestu. Generalno, mnogo loša trka za ekipu Joe Gibbs Racing. Svi vozači Joe Gibbs su bili loši. Katastrofa. Incident Kylea Busha, koji je prednja leva strana uništena potpuno. Krpili su ga više puta. Točak se ceo video, maltene celu trku je vozio da se točak vidi jasno, znači ostao bez one prednje oplate, jezivo na šta mu izgledao automobil. A smijem se, ali to je NASCAR. To je NASCAR, da. Krpili su ga, znači sve i na kraju smo imali situaciju da 5 krugova pre kraja Joey Logano, Medi Benedetto i kako se zove Brad Keselowski, znači svi vozači iz Penskevog tima, do duše Matt koji vozi za Wood Brothersa, to je sestrinska ekipa. Tako je. Rodgera Penskea, pardon. I imaju priliku da njih trojice diktiraju trku i da jedan od njih pobedi. Međutim, sjajno je vozio Chase Elliott, napravio grešku Joey Logano i izbacio ga sa staze Kyle Busch, sticam okolnosti. Ostao bez onog čistog vazduha, počeo da gubi pozicije i kontakt sa Kyleom Buschom. I ono što je sad interesantna cela priča, Denny Hamlin inače pobedio, zato pričam Denny Hamlinu, bukvalno za pola točka je bio brži od Mette Di Benedetta. Druga vezana trka Mette Di Benedetta kao drugopasiran završava, nikad nije pobedio u karijeri, on se ne bori za titulu, ali Matt ima otvoren ugovor i bori se za posao se bori. I to tako radi dobro, da je dečko samo što nije zaplakao posle trke. Ovo mu je 4. drugo mesto u posljednje 2 godine. Niko da pobedi. Ali se sećaš se kad je neki vozač koji se ne bori za titulu bio 2 puta drugi u play-offu? U play-offu, ja ne pamtim. Ja mislim da je zaista odgovor nikada. I zaslužio, mnogo mi žao bilo što nije pobedio, jer imao je kontakt sa Williamom Byronom, još jednim koji se ne bori za titula, bori se za pobedu u toj trci, jer su mnogi poispadali. I sad imamo sređenu situaciju sledeću. Posljednja trka se vozi Roval u Charlotteu. U Charlotteu, a ispod crte je Kyle Busch. Što znači? A iznad njega Joey Logano. Deli ih, čini mi se, 13 ili 14 pozicija. Samo da podsjetim, pobednik zagarantovan ide dalje. Ali možete i na poene. Možete i na poene. Znači Logano protiv Busch. Logano protiv Buscha može da bude direktna borba. Kurt Busch i Denny Hamlin su prošli. Mnogo su zaostali, pošto su ispali iz trka, zaostali su Clint Bowyer, Austin Dillon i zaborio sam ko je treći. Mislim da ko je treći? Eric Almirola. Eric Almirola. Oni su mnogo zaostali. Must win situacija im je u Charlotteu, ali ova borba, ljudi koji se mrze, Joey Logano i Kyle Busch, to toliko može da bude zabavno da ljudi nedelju nemojte da propustite nikako tu trku. To će da bude spektakl. Generalno nemoj da propustite završitu, ali pritom taj Roval je predivan sam po sebi. A pritom Chase Elliott dominira na tim Roval trkama. Teško ga je pobediti. Ja Chase već vidim u nastavku sigurno među 8. Dobro, seti se s kim se bore uvek i Martin Truex nije loš na Rovalima. Nije, pa Martin nije daleko da ti kažem od ove dvojice, od Logana i Kyle Busch. Znam o čemu pričam. Dakle, imamo svoje ljude, ja Martina Truexa, ti Joeya Logana, ali... Biće ludilo, neko od favorita bi mogo da ispadne. Biće ozbiljna drama, ja mislim da nas čeka baš uzbudljiva trka. Da. Baš uzbudljiva trka. I u Formuli 2 Mick Schumacher jeste na putu da osvoji titulu. Da, sad nemamo Formulu 2 ovog vikenda, ali samo da ne... I u Imoli je sled nastavak, ali to ne treba... Mislim da smo imali sledeći put. Ne, imamo... Ne, Šakir.
imamo samo još 2 vikenda u Bahreinu. I to 4 trke u Šakiru, tako je. Da, moja greška, izvinjam se. Ostalo mi u glavi Imola, ali Evropa više... Ćao, da, ne postoje više Evropa. Možda samo želim da im Schumachera ponovo u Imoli. Da, pa možda sledeći godin. Da, pa ako bude Formula 1. Ako bude Imola na stazi. Zamisli Alonso i Schumacher u isto vreme ponovo u Formuli 1. Mislim, to će se desiti svakako, ali biće interesantno i to vidjeti. Biće, da, sigurno. Trkao sam se s tvojim Ćaletom. Ok, si ga pobedio. Zapravo, jes. Jedan od retkih koji ga je pobedio. Da, kakva istorija. Istorija baš pred nama. Apropo istorije, dakle, da se ne zaboravi Gilles Bianchi. Da, to nas je, Pablo nas je podsjetio. Da, juče smo imali 5-godišnjicu, nažalost, od 6-godišnjicu, izvinjam se, dakle, od... Pa u stvari od tog incidenta. U stvari. Preminuo je Gilles Bianchi sledeće godine, ali da, velika nagrada Japana, po kiši grozan incident. Pa ovo je vreme za Japan taj, da. Tada to su poslednje trke na severnoj polu lopti ili u delovima kojima možemo da čekamo neke vremenske uslove koje imamo na ovim prostorima. Inače, posećujemo mesta gde ne očekujemo baš da bude toliko hladno i da bude takve padavine. Ali da, Gilles Bianchi, zauvek Gilles Bianchi, forever Gilles. Podsjetnik, nažalost, momak koga smo izgubili, kojom je bila već viđena jedna ozbiljna budućnost, njegovih 2 poena za Marusiju ostaju jedini poeni za Marusiju, Monako te godine, 9. pozicija, Gilles Bianchi. Kakve uspomene? Nažalost, nikad nećemo saznati šta bi bilo. Da, a to je ta veza Gilles Bianchi. Si prometio da uvek imamo neka kraj emisije, uvek se prisjećamo nekih pa to je nekako tužnih momenta. Da. Možemo da se prisjetimo nekih dobrih momenta. Kada se desi incident, možda bi bilo bolje da završimo emisiju sa nekim... A to hoću ti kažem. Desi se incident, a ono bude ipak dobar ishod. Vanja, hoćemo da pogledamo 2 videa koja mislim da su vrlo interesantna. Vanja nas je izvozao trenutno. Ovako ne puštate gas. Dakle... Malo ručna pa gas. To je majstorija Dušana Borkovića i njegovog suvozača Igora Markovića. Možemo i onaj drugi video. 53. reli Srbije. Koji se bodu inače i za šampionat i Bugarske. Pa je Ode znak i pobede Dušana. Evo, 2 incidenta, ali su pobedili Borković i Marković i čestitka. Još jedno. Da. Ovo inače Duncovo svesno radio. Priča mi Igor da izbegne kvar interkulera i još sačuvaju ove krucijalne stvari je sačuvao. Imali su posle opravku, ali su pobedili. Ovo je valjda bio 4. brzinac, a ona je bio 1. brzinac gde su napravili grešku. Srpski reli, opet dominacija. Dobro. Borković, Marković. Lep, sve vrste automotosporta. Pratimo, a Igor nam je bio ovde gost. Igor nam je bio, vidi, nameće se nekako. Šta ti misliš? Je li vreme za novu posetu? Pa dobro, da, svakako. Igor je uvek... Ja mislim da će to biti zabavno. Jedva čekam da čujemo i njega kada je reč o Hondi. Da, i o Hondi, pa i malo da nam priča i o ovim stvarima, znači. Žali mi se da je baš došao izmoren. Pa vidio si kako su završili. Baš sam iznenađen da je izmoren. Kako su završili. Malo sam bio na opačke, malo sam bio u vazduhu. Ali lepo je, ali mogli da se čuje lepo. Pravi se, ali gas se ne pušta. Ne pušta. Ne pušta Borković se gas. Borković ne pušta gas. A hteo sam, zapravo, možda je bolje da iskoristim ove kadrove za kraj, ali moram da podsjetim iako to ne bih puštao, ali nemoj zavoriti Luka Korberi, ono što je uradio na karting šampionatu sveta. Vanja, hoćeš ti pošaljem link, dakle, ne znam da si to pajao video za vikend. Nisam vidio, morate priznati, rekao si, znaš da nisam bio tu, pa nisam šaljem ti, Vanja, šta su vam čuda moderne tehnologije, dakle, Vanja tamo sedi, a mi mu šaljemo odavde linkove, dakle, ovo ti sa Twittera, Vanja, dakle, link, čovjek je pao izbačen iz trke, otišao, podigao svoj branik, oplatu branika i stao pored staze dok trka traje i gađao čoveka oplatom. A onda ga je sačekao u Park Fermeu i krenuo da ga tuče. A onda se njegov tata stvorio, vlasnik karting staze, i zaleteo se ovog dečka i udario ga u glavu. Imao je kacigu srećom. Znači, kolektivno su ga tukli. Katastrofa. Sramota. Jenson, samo čujemo Vanja trenutno.
Trenutno ne vidimo ništa, ali čujemo. Evo. Dakle, pogledao, ovo je pošto je bacio oplatu, ignoriše redare i komentar je adekvatan, dakle, potpuno neprihvatljivo. Ide preko staze, lagano. Da. Poslao sam Vanji još jedan kadar. Pogledaj ovo. Čovek preko staze, 23 godine ima, nije klinac. Klinac sad. Da, pa... Mlad čovek, ali voziš 12 godina, skoro se baviš. Pogledaj ovo, evo početak. Čekaš sa oplatom. Pogledaj ovo. Strašno. Katastrofa. Vanja, poslao sam još jedan. Dakle... Ovo nisam vidio, morate. Da, ovo je sa Twittera. Matt Gallagher je tweetovao ovo. Jenson Button, koga smo spominjali, se oglasio. I zahtevao je da zabrane i njegovom ocu da organizuje više trke. I mislim da Vanja nam se još uvijek vrti negde u pozadini, da znaš. Zaglavili smo se u prenosu. Vanja, jesi živ? Tu nam je Vanja. Dakle, Baton koji je tražio i zabranu takmičenja, inače Luka se oglasio dan kasnije ili 2 dana kasnije i rekao je da je on tražio od Međunarodne automobilske federacije da mu zauvek zabrani učešće i da mu oduzme licencu i da je rekao je, ne opravdavam ga, ne mogu da nađem nikakvo opravdanje za ovo. Kakav god da je moment besa u glavi, dakle, da imaš 13 godina ovako se ne ponašaš, ne 23. Da, jasno. Ali je rekao da više nikada neće profesionalno voziti, da je svestan veličine svoje greške i da jednostavno on smatra da, iako po pravilniku Međunarodne automobilske federacije ne mogu tek tako da mu oduzmu dozvolu ili da mu zauvek zabrane, da neće više nikada voziti. I dalje nemam reči za ono što smo videli, a vidjet ćemo verovatno i kadrove te druge. Negde podsjetnik je, kada ovo vidiš, podsjetnik jedno koliko su zapravo trke opasne, jer i dalje su uglavnom to kontrolisani uslovi. Ti gledaš situaciju u kojoj su redari tu, ti ih poštuješ. Dakle, videli smo onaj čuveni incident svojevremeno James Hunt kada je pesnicom udario redara, ali u tom momentu, ne znam da li ste primetili, James Hunt se upiškio u gaće, bukvalno, od straha. I vidi se fleka od mokraće i Hunt koji nema patiku jednu, i sa čarapom onako šeta pogubljen i neko prilazi i hvata te i ti ga udariš. Ne ono opravdam neko drugo vreme, neki drugi ljudi. Posle se izvinjavao i grlio s redarom, ali ovo je planski, namenski, ideš da pokušaš da nekoga povrediš. Kako god, Vanja, nema veze, ne moramo ni da vidimo taj drugi kadar, dakle... Pa dobro, ako uspeš, super, ako ne... Ali pa je samo nevjerovatno šta sve možeš da doživiš, šta sve možeš da vidiš. Evo ga taj moment, dakle... Pogledaj sad ovo, Colberi koji napada, ovo je njegov otac koji dotrčava i udara klinca s kojim se njegov sin takmiči. Opšti haos nastaje, onda porodica ovog drugog momka dotrčava, pa kreće tuča, skant, strava i užas. Nikada nećemo opravdati, ja neću nikada opravdati, Pavle, govorim u tvoje ime, ne zameri, fizičko nasilje, razračunavanje. Ovo je varvarizam klasičan. Jeste, i nešto uzelo maha, ono što, sport je izgubio onako u tom nekom, da kažem, onom najlepšem obliku, izgubio je neki smisao. To je ono što ne možemo da ti i ja, evo, naše generacije ne mogu da razumeju, znaš. Ne mogu da razumeju. Moji roditelji nisu znali uopšte gde treniram, znaš, nisu imali pojma gde sam, znaš. Mislim, znali su da ja negde treniram, ja se bavim nečim, treniram nešto, ali nikad na trening nisu došli, nikad nisu, retko su čak i na utakmice dolazili, znaš, to su bile, znaš, imaš trenera. Šta si trenirao, izveni, ja znam, ali fudbal sam trenirao, da, i imaš trenera koji ti je neki i neki pedagog i on ti je roditelj u stvari na terenu i poštuješ ga. I poštuješ ga i sve se svodi na to. Ti danas se pretvorilo, ovo nije prvi put da gledamo, ne samo ovo je sad karting. Nije prvi put da gledamo obračune roditelja na tribinama, to se pretvorilo, roditelji koji svoje frustracije leče kroz decu, ono što nisu oni uradili u životu, hoće deca da im, mislim, to je jedno opšte ludilo koje je zaista teško prihvatiti. Ove scene jesu za izbacivanje iz sporta, definitivno. Ovo treba bude primjer, treba bude primjer za izbaciti iz sporta. Ne znam, ja trka, sport, nemam reči. Mislim,
Zaista nemam reči, ne znam. Ulazimo ušli bi jednu sada široku temu koja bi zahtevala posebnu onako emisiju. Treba bi nam ovdje jedan i psihijatar možda jedan koji bi mogao sediti s nama da analiziramo šta se sve dešava u ovo neka moderna vremena, naš, koja su, kažem, ja neke stvari neću nikad moći da razumem, to je... Meni je, na primjer, to jeste, vremena su se promenila, ali... Jesu, da, što se promenila. Priča o tome da roditelji dolaze na trener, meni je bilo sramota da mi mama dođe na trener. Kako, šta ćeš ti sad tu, pa šta ćeš da urgiraš kod trenera da me pusti da igram? Pa ako nisam zaslužio, zašto bih ja igrao? A to je... Zašto? Znaš kakvih primjera znam, tako da nije čak ni za emisiju, pa evo, ovi kadrovi su... Neko gledalo kako ne treba, pa nadam se da samo u tom svetlu će ljudi da prihvate ono što smo pustili, znaš. Da, ali ćemo završiti sa lepim kadrovima. Dakle, najavamo veliki nagrada Eiffela, ali imamo još jednu stvar. Vanja. Vanja reaguje, ovo su lepi kadrovi. Vanja, možeš još jedan kadar, ima veze sa Red Bullom, ali moraš da vratiš u studio slike. Dakle, pričali smo o ovim majicama. Šta smo rekli? Dakle, majica kome ide? Da, to smo... Milena Marković je prva odgovorila, devojka, dakle dobija ovu majicu. Milena, običali smo juče da ćemo poslati, ali evo, zadržali smo je za potrebe emisije, danas šaljemo, ide majica, dakle Red Bullova majica, nadam se da ćeš uživati. Lepo je, dakle, čutite i stiže majica, nema ništa da brineš, a ovo ide, ako sam ja dobro zapamtio, a ako nisam, uvek imate, što kaže moj tata, pametan piše, dakle, Aleksa Petrovski je prvi u potpunosti odgovorio i evo je majica, dakle, Red Bull Racing Infinity, kažem, nešto je starija, ali je nenošena, to ne znači da je korišćena i imamo još jednu stvar, pošto smo imali jedan odgovor koji nije bio potpun, dakle, odgovor je bio, dakle, komšija inače bio drugi odgovor, tako da komšija ne zameri, međutim, samo da vidim ko je bio prvi odgovor, zaboravio sam. Činjenica smo imali jedan nepotpun odgovor. Dakle, imali smo odgovor koji je rekao da je Max Verstappen pobedio na velikoj nagradi Španije, ali onome ko je prvi odgovorio, ali nije dao datum, trebalo i datum, ide USB Red Bull, dakle, Drive. Pa nadam se da ćete uživati. Čekaj, znaš što još nismo podelili? Mercedesovu majicu i kačket Luisa Hamiltona. Pa kad ćemo to? Pa moramo danas, obećali smo. Pa ajde. Ajmo. Da šta, morat ću da ubacim za one koji vole Luisa Hamiltona, ubacit ćemo i time kod, da možete da skočite u descriptionu odmah na ovo mesto. Dakle, eno ga kačke tamo. Šta ćemo? Nismo se dogovarali. Toliko posla imamo da se nismo dogovorili. Ali vrlo je lako. Ajmo ovako. Dakle, treba da bude vezano za Luisa Hamiltona. A da, naravno. Kad je debitanska trka? Debitanska trka. Može. Debitanska trka. Ne mora datum. Ajmo, za kačke, to će biti debitanska trka Luisa Hamiltona. Debitanska trka Luisa Hamiltona. I koju je poziciju zauzeo u toj trci? Može, ajde da bude malo teže. Malo teže i da bude za kačket, a za majicu koliko uzastopnih plasmana na pobedničko postolje u svojoj debitanskoj sezoni imao Lewis Hamilton. Bravo, može, odlično. To je jedan impresivan rezultat koji se danas zaboravlja. Taj momak je bio neverovatan kada se pojavio 2007. Ništa sporno. Neverovatan, ali danas ga nekako gledamo nekim drugim očima, prosto toliko je postao dominantan. Znaš kako, nešto me podsjeća, kad je neko outsider pa se pojavi, pa ti kažeš, jao, super, neko novo lice, a kad postane toliko dominantan, kažeš, dajte neko novo lice. Postaje suprotnost samom sebi. Ali je neverovatne stvari radio. Tako je. Nadam se da ćete uživati. Kaciga nije naša, dakle trenutno je samo u gostima, ali nije ni bolid. Evo sad smo ga sklonili, pa ne igramo se ni ti ni ja. Don Pablo je rekao, neće ići blizu nikoga. I da, i podsjetnik, bilo je pitanje da postavimo audio zapise na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, Lab 76, Spotify, čak i na Stitcher. Jedan od vas gledalaca dragih nama je tražio Stitcher. Neka je jedan gledalac, evo stavili smo na Stitcher slušalac u tom slučaju, tako da ćemo i to nastaviti da radimo. I spremamo se polako za veliku nagradu Eiffela. Sutra Lab 76 broj 37, šta si rekao, i 36. jubilarni. Bližimo se 40. stvarno, šalim se malo, naravno. Bližimo se mojim godinama. Tvoje smo prošli. Moje, odavno smo prošli. Da, i majice će biti na infinitylighthouse.com. Nemam više ništa da vam dodam, jedva čekam trku Formula 1. Posjećam žiro račun gde možete uplaćujete Nemojte da vas iznenadi ukoliko je lični račun.
I dalje će vam stići, dakle, nemojte ništa brinuti i bit će nekih drugih boja. Dakle, moram ti reći da je bilo oko boja pitanja. Neki su rekli... A jeste, a traže druge boje, a? Pa neki su odbili crno-bele boje. Odbili su, a? Odbili su. Pa do stvari izbora. Stvari izbora, samo da znaš. Pa to je, ja se šalim jer znam koje su tvoje boje. Ja sam ovim neutralnim za sada. Ali... Moji jesu crno-bele, zaista to, mislim, nije nepoznato. Pa nije nepoznato, da. Nema šta tu da se kriješ, da bitno je da je čovjek realan samo. Ma, čovjek nek uživao i neki čovjek mora bude opredeljen, znaš. Nemaš stav, nisi opredeljen. Zašto živiš? Ja sam najgori onda. Zašto živiš? Ali zašto? Pa zbog Formule 1 i Moto Grand Prix. Okay. Tako da znamo zašto živimo, vidjet ćemo šta nam donosi budućnost. Honda nam odlazi, trke nam se nastavljaju, mi dalje verujemo da će Formula 1 imati svoju priču i stojimo pri tome. Ja sam ubeđen da hoćemo. Malo smo raširili temu, pričali o svemu i svačemu, ali prosto to i podcasti, navikli ste već na nas. Pa da, a i takva je nedelja. Takva je nedelja, da, malo je čudna malo, da. Da, nadamo se da ste uživali, biće, Vanju ćemo isto vratiti, on popular request. Ima ja neke još ideje za gostovanje, rekao sam ti, samo treba da ih realizujem, neću još da pričam o kome se radi, ali neki ljudi koji su iz nekog drugog sveta, a mnogo prate, samo moram da ih kontaktiram prvo da bih mogu da najavim. Mogu ja nešto da kažem? Kaži. Kada pogledaš pod kapicom i ko ti sve gostuje, Pajo, ne smijem ni da zamislim šta sve spremaš za Lab 76, a preporučujem svima koji vole waterpolo, gledajte pod kapicom i slušajte. Da. Zaista je fenomenalan podcast, a mi vas pozdravimo ime cijele ekipe Infinity Lighthouse i Sport kluba i naravno družimo se, nadamo se sledeće nedelje, umeđu vremenu trke i Moto Grand Prix, i Formula 1, i NASCAR, bit će ovo zabavan vikend. Ljudi, čao svima. Ćao.